Gostima. Današnje popodneva razgovarat ćemo o jednoj univerzalnoj temi. Neko kaže lepota će spasiti svet, neko kaže o ukusima ne treba raspravljati, a vidjet ćemo šta naši gosti kažu. Dakle, naša tema je lep izgled žene, šta to podrazumeva. Magdalena će da predstavi goste, pa da krenemo u temu. Sa zadovoljstvom, sa moje leve strane je Mirna Košanin, pevačica, tekstopisac, kompozitor i sve ono što jednom umetniku, ja mislim, vrlo, vrlo znači i treba. Zatim Aleksandar Stojanović, lekar, Pavle Dejanović, pevač, takođe i književnik, ako se ne varam, profesor književnosti, tako je, i Natalija Zorić, doktorka estetske medicine. Dobrodošli. Pa evo, ko želi prvi da kaže, kada pomislimo na ženu, šta je ono prvo što bi opisali da najviše ističe njenu lepotu? Da li je to osmeh? Ja bih prvo muškarce pitala. Da, možda, Pavle, ajte vi. Prvo vi, doktore. Ajde, ti si mlađa. Ja sam mlađa. Ajmo, da mlađimo sve to. Znate kako, ja mislim da je lepota žene ne leži samo u onom estetskom i onom samo što je spoljašno, što je fizičko, nego postoji više vrsta lepote. Moramo prvo da definišemo na koju lepotu mislimo. To što postoji emocionalna lepota, postoji estetska lepota, postoji duhovna lepota, intelektualna lepota. Mene su od uvek privlačile one žene koje imaju u sebi veću dozu empatije nego veće grudi. Mislim, to je jednostavno, ja sam taj tip muškarca. Ali mislim da su se standardi tokom godina, tokom vekova, tokom pravaca generalno, i u umetnosti i kroz istoriju menjali, tako da mislim da je lepota u oku posmatrača i to je jedna univerzalna stvar. Evo samo da pogledamo recimo u drevnim kulturama, lepota je bila u skladnosti i u proporciji, zatim u, ne znam, 70-ih, 80-ih bile su ogromne naočare, bile su jarke boje i tako dalje, u 19. veku bila diskretna šminka, sve se menjalo. Tako da, ono što je potrebno u datom trenutku, to ljudi smatraju lepotom, ali ja mislim da je ipak ono što dolazi iznutra, ove 3-4 vrste lepote koje se stavljaju ispred fizičke. To su negdje modni trendovi koji su nametnuti, tako je, ali nešto što... Pa, sada je, mislim, najgori mogući trenutak da pričamo o tim trendovima, zato što su ti trendovi uzrokovani nečim što je veštački. Zato što je sada trend lepote prouzrokovan, je definisan nečim što nije prirodno. I onda... Devojke rade svašta sebi i na sebi da bi postale nešto što zapravo nije kako izgleda i nije postojeće, nije prirodno. Tako da sve se to menja. Hajde da pogledamo i prvi primer lepe žene, pa se vraćamo nazad da čujemo i ostale odgovore. Evo, videli smo lepu ženu, zgodnu ženu, Julia Roberts. Mislim da svi znamo za taj film. A ja bih doktora pitala, da li je njemu Julia Roberts lepa žena? Pa, ona nije moj tip žene, ali svako je lepa. Šta znači to? Pa, lepa je kao pojava, ali moj tip nije. Znači, možemo da kažemo da je harizmatična? Ima tu harizmatike, poznata je, poznata glumica, ali nije mom tipu, da bi ja bio nešto s njom oduševljen, jer današnja tema je izvanredna i dobra za svakog muškarca da da mišljenje, jer mislim da život bez žena ne bi postojao, propao bi za jedan dan, jer one su nešto što nas muškarce, što kaže, osvežava, a njima daje do znanja da one budu još opasnije prema nama i da mi stalno glumimo tu neku funkciju, da mi stalno osvajamo, koliko ćemo da uspijemo. Ja od svih knjiga koje sam čitao, najviše sam čitao Freuda. I Freud to lepo kaže. Ja kad vidim neku osobu, moram da mi se nešto koje nje dopadne u ti prvi 7 sekundi. Već 8 sekunda je kraj. Ako se ti 7 sekundi meni nešto dopadne, ako mi se pogledamo od njih 100, ja ću naći ona koja ne reaguje na moj pogled. I ona mene. Ja znam da je to to. Ako se to ne desi, idemo dalje. Pa možemo da kažemo i da su oči ogledalo duše. Pa ja sam slučajno oftalmolog i učili su me na zapadu da žene gledam, učili su me davno, davno bilo, da žene gledam po dva aspekta. Da ih gledam u oči, uvijek u oči, jer ću tu saznati nešto što ja sam osjetim,
neću svima da gledam tajne, gledaju pa nekog vidio što će da vide, i ruke. Ruke. Ruke vam govore kakav je stav te osobe. Evo, doktorka ima lep stav ruku, mirna, staložena, potpuno lep osmeh, tako da ona jednostavno bi ušla u tih nekih 7 sekundi. Ajde. Hvala lepo. Da kažem, uopće bi u tih 7 sekundi. Pre Julia Roberts. Pre Julia Roberts, to je važno, da. Tako je. Pa vidite, da kajem, ja slovim, sad ćete vi nasmejati, sve žene koje mene poznaju kažu da ja imam neki magnet koji njih privlači. Kako ja to uspevam, ja to ne znam. Pa dobro, možda čitate iz tih očiju i onda šaljete pravu energiju. Pa ne, jednostavno, znate kako, sinoć smo baš bili na jednoj lepoj slavi i pričali smo o ženama. Ne znajući da ću biti danas, prvo sam bio pozvan u 10:30 na novogodišnjo veselje, rekao sam, nije to za mene, daj mi da nešto ozbiljnu temu. I tek sam to saznao temu. Pričali smo sinoć, bilo je duplo više žena nego muškaraca. I ja se uvijek čudim, kako je gospodin rekao malo prije, lepota žena 20. godina, pa 30. pa to sve napreduje. Nekad su modni detalji bili šešir, jedan osmijeh, ženstvenost. Sad je to drugačije. Sad žene računaju da će da muškarci impresioniraju nečim drugim, a to ne uspeva. I ja sinoć kažem, dođeš na neku kafanu, kafić, vidiš 15 devojaka same. To je čudno. Znači, izgubilo se, muškarci su se uplašili. I uvijek onak, kako kaže čovjek, uvijek su lepe žene imale problem da nađu pravog muškarca. E, mislim da je to dobro pitanje da pitamo ženski deo. Mirna, da li je to tačno i da li i dalje ženska ekipa je u kafićima sama i u kućama, u životu? Ja ću samo prvo da se nadovežem na ovu temu pre ove sad nove, o tome da li je žena i kakva žena je lepa. Ja čvrsto stojim iza jednog svog mišljenja, a to je da je najlepša žena žena koja se smeje. Ono što krasi jednu ženu je stav i intelekt. I to je ono što, kada imate jednu pozitivnu osobu ispred sebe koja voli svoj život, koja je nasmijena, harizmatična, koja je pritom intelektualno potkovana ili ti jednostavno neku koja je već razvijena ličnost, vi imate ispred sebe jednu lepu osobu. Ja sam milion puta u životu upoznala žene koje imaju, pa mogu da kažem sad ovo nije i to i po obimne obline, ali su lepe. Zato što su nasmijane. I zato što znaju da srećne. Znaju da nose to. Upravo to, ali tako su one je i voljene, jer su baš zato što su takve pozitivne, harizmatične, pune života. Njih ne možeš da voliš. To je po meni odlika lepe žene. I koliko je baš takvima Robert teško da nađu partnera ili nekoga ko će zaista vidjeti tu lepotu u njima? Pa videti sigurno hoće, ja mislim. E sad, da li će smjeti da priđe? Zašto ne bi smjela? Pa je sad ovako. Ja kao žena privlačim muškarce kakve ja želim da privučem. Znači, moj stav je ono što njih privlači. Ako sam ja mangup, ja ću privući mangupa. Ako sam normalna osoba koja želi normalne i teže normalne stvari, ja ću privući takvog tipa. Ja se bavim poslom, javnim poslom, na stage-u sam, u suštini u većini slučajeva sam našminkana, ali sam zato privatno jedna normalna osoba koja nosi patike i trenerku i nešminka se. I ja imam pored sebe lepšu polovinu koja je jedna potpuna normala od muškarca, čovjek koji je isto tako u patikama i trenerci ide sa nam uveče u bioskop, odemo prošetamo malo po gradu, odemo da se najedemo i nemamo problem nekog dokazivanja, našli smo se. On je intelektualno jako i stabilna osoba. Mene je to privuklo kod njega. Ja smatram sebe jako pametnom osobom. Nisam neka, ne znam, prepametnica da sad mogu da učim svet kako treba da razmišlja, ali smatram sebe jednom inteligentnom ženskom osobom. Nemam ni malo godina, imam, ostvarena sam, ali znači volim svoj život i volim svaki moment u kome sam živa, samim tim volim da tog čoveka pored sebe uveselim, da njemu bude drago što ima mene i mi se držimo zajedno. Ne možete biti dobri nikome ukoliko niste dobri sebi.
Naravno. Tako da mislim da sve polazi od vas. I to je lep primer da ste se našli, što se kaže, i da delite te vrednosti. I pre nego što čujemo Natalinu definiciju ženske lepote, imam informaciju da je neko sa nama. Dobar dan. Halo. Dobar dan, u programu ste, čujemo vas. Hvala najlepše. Ja ne bih da kažem ime, iz Beograda sam, imam 73 godine. Ali želite da postavim nešto na temu lepote? Udovica sam 23 godine. Jel me čujete dobro? Čujemo. Znači, udovica sam 23 godine. Za 23 godine mi niko od muškaraca nije prišao. Pritom, važila sam, a i sada važim, za jednu od, tako kažu, najlepših žena. Znači, pravila sam sama test. Krenula sam u grad da prošetam Knez Mihajlovom, da sednem da popijem kafu i odjedno mi klikne da pitam, da postavim pitanje. Izvinite, gospodine, jedno pitanje. Nemojte samo da nije skrivena kamera. Nije. Molim vas, gospodine, pogledajte me. Imam dve ruke, dve noge. Kako ja vama izgledam? Kaže čarobno. Pa dobro, recite mi zašto mi niko ne prilazi. A on kaže, pa znate, evo sad ću da vam kažem, vi tako delujete puni sebe, a i znate, vi ste tako obučeni, teško je takvu ženu izdržavati. Mislim, ja, ajde sad drugi, treći, četvrti, peti. Prolazi pored mene čovek, na primer, mojih snova, kao što bi ga sa 25 godina pogledala. Zaustavi mi njega, izvinite, postavim isto pitanje. A on gleda, pa kaže, ne fali vama ništa, ali gospođo, ko će vas oblačiti tako? Znači, uvek je nešto. Hvala vam na ovom primeru. Otvorili ste zapravo nekoliko tema, pa bih ja da se vratimo na Nataliju. Hajde, recite nam vaša definicija lepote, kakva bi bila kada su žene u pitanju, ali bih voljela i da prokomentarišete ovo. Koliko je taj stav bitan? Koliko njime možemo da odbijemo ili privučemo mušku stranu? Smatram da je stav izuzetno bitan i da sama spoljašnja lepota u suštini ne znači ništa. Možda na nekoj slici, na nekoj fotografiji, pa da kažemo jao što je neko lep ili lepo ispao ili tako dalje i tako dalje. Ali čim tu mi dobijemo neku drugu dimenziju, neku 3D dimenziju, neku vibraciju ili energiju, e onda se tek sve počinje da se razvija i razvija se ta neka nit koja nije isključivo spoljašna. Znači, možete da budete perfektno lepi ili šta to već znači, a da iz vas ne izdiše ništa i obrnuto. Da imate svoje. Svi mi imamo neke stvari na nama koje bi malo hteli da možda i promenimo, ili nam je višak ovde ili tamo, ili nije ni važno, to je vrlo individualna stvar. Ali čak i to, ako imamo dovoljno samopouzdanja i jedan, da kažem, stav koji je generalno pozitivan, uvek ćete naići na neki odgovor koji je pozitivan. Tako je. A sa stanovišta vaše struke, videli smo Julie Roberts. Šta vi kažete? Da li je ona lepa žena? Ona je izuzetno lepa žena zato što je harizmatična, eto, kao i što ste i vi rekli. Ima i tu neku dozu humora koja je vrlo specifična za nju i taj široki osmeh gde će možda neko da kaže jao, vidi kolika je vilica, a onda s druge strane baš je to ili to posebno što će nju da napravi, eto, baš Julie Roberts. I ona nije neka druga, ona nije Penelope Cruz koja, eto, isto ima nešto, nego je Julie Roberts i ona je baš ta. I to je to čemu mi u stvari treba da se vratimo. To je nekoj individualnosti, tome nećemo da tražimo negde u sebi ono najbolje i najlepše i da to iskažemo, ali sa velikom dozom onoga što nosimo u sebi, a ne samo gore i okolo. Vidite i sami kad uveče izađete i ove devojke danas, to sve liče jedno na drugo. To je sve isto, to je kao štancovano, jel? I to postaje dosadno. Koliko god da su one lepe, koliko god da su lepe i te kose i obrve i trepavice i usta i više,
dođu do jedne tačke gde više ne ide dalje, sve su iste gde god se okreneš, pa i taj muškarac verovatno u tome ne vidi više ništa izazovno, nego će pogledati možda neku devojku koja je to manje lepa pod navodnicima na prvi moment, ali zato će imati nešto posebno. Tako da, to. Tako je. Kažem, večita neka debata se vodi između dve svetske lepotice, Monike Bellucci i Angeline Jolie. Samo kratko, poen za koga? Monika. Monika, vi šta mislite? Bellucci. Monika Bellucci. Monika Bellucci, definitivno. A vi? Obe imaju svoje posebnosti koje smatram da su toliko različite da svaka za sebe lepa. Zašto onda Monika? Hajde svako, pošto ste baš... Ona je meni oličenje prave žene. I to što kažete, jedna rasna lepotica. Da. Dobro. Italijanski stav. U stvari, malo opušteniji. Sve što je italijansko, da, italijanski, ne može biti loše. Italijanke su... One nisu lepe, ali su harizmatične. Donose to neku strast. Da, kod muškarca, znate kako, ovdje je veoma teško da mi napravimo, nas dvojica možemo se dogovoriti, ali sa ove dve devojke ne možemo, jer nije koji drugačiji stav. Mi muškarci drugačije to gledamo. Znači, ja sam milion puta bio u situaciji da sam shvatio i konačno sam shvatio da muškarac ne mora biti uopšte lep. Ni ženska osoba. Ali ako se tu nešto napravi da ta osoba ženska shvati da ona ima tu sigurnost i moć muškarca, to je mnogo drugačije. A kao što je rekla doktorka kolegica, sad su devojke potpuno sve iste. Isto oblačenje, iste frizure. Sad vi kad možete... Ali čekajte da vas prekinem. A uvek je vladao taj neki trend, uvek je bilo nešto, sad je to moderno pa su sve iste, pa je sad to moderno pa su, ali danas su možda više iste nego što su ikada bilo. Ali vidite, šta sam ja rekao, nekad su žene 20. godina, ja volim gledam te stare filmove, kad je šešir bio modni detalj, koji je šešir fascinirao muškarce i žene su bile prave dame. Nažalost, danas to nije slučaj, jer gledaju i žene interes. Mi muškarci gledamo interes, ali mi imamo neke drugačije sastav hormona, pa mi gledamo drugačije. Ali vi kad vidite danas 10 devojaka iz srednje škole, one potpuno isto se oblače, potpuno isto se ponašaju. One, redko ćete vidjeti devojku sad od 20 godina preko dana da nosi štiklu, da nosi otmenu čizmice, nosi neke patike, neke čizmetine. Ja ih pitam, je li to može za lov da se nosi u lovu? To izgleda totalno protiv muškarca. Da li je to takva neka moda, ali kad vidite što one nose, oblače se. Pa vi ona kad se nauče, one robe, peše stvari kad nauče. Dobro, ali zašto protiv muškarca? Pa vidite, ja sam na početku rekao, mi muškarci bez žena ne opstajemo. Možemo mi biti sklono s vama, ali žene su osnov svega. Prvo, ja čitav život radim sa ženama, na moju sreću, i to sam veoma sretan. Uvijek imam na stotine žena gdje sam direktor, one su odgovornije, savjesnije, odanije. Muškarci ne. Ženama može biti odana, verujte mi. E, a koliko su te odlike zapravo nešto što krasi ženu? Pa zato sam i rekao. Te odlike krase, odanosti, poverenja, gdje ja sam siguran da ću uvijek imati mnogo veće poverenje u žensku populaciju nego u mušku, jer će muškarci mene shvatati supravnikom, neprijateljem. I muškarci ne vole uspešne. Žene vole uspešne. To su dve razlike. Žene vole uspešnu, da ko što je kazao, uspešnu, pametnu, pored sebe. Neko voli budalu. Ima i takvi, voli da je blesav, da je udaren u glavu. Ima i takvi. Ali mi ukusima ne možemo da razgovaramo, jer ja kažem, nešto mora da se meni, bar meni, dopadne. Malo prije bila ova, što ima 73 godine, ona se obuče. Oni se ovdje nije uplašio da ne toliko to košta ona. Nek se malo skromnije obuč, onda će imati više sreće. Ali mislim da financije nisu. Vi ako neku osobu volite, ako vam je stalo da te osobe, pa već ćete njoj kupiti mjesec, kupit ćete planetu, zaradit ćete. Muškarac koji neće, takve žene i neće. Onda će oni da primjeriti to šta ima ili nema. Muškarci izbjegavaju žene, žene ulazi u priču da ne mogu da je zaberu, jer uspješna žena, kad uspješna žena u 40. godinama počne da traži muškarca, to je haos.
To je haos. Yes. Ja ih znam na stotine. Uspešna, dobar posao u firmi, sve. Njoj treba sad dobar i da ima dete. Jer bez deteta niko nije ispunjen. Bilo muško, bilo žensko. Promašen život. Promašen. Kad ona dođe i kad ona meni kaže ja hoću da on ispuni 5 uslova, kada vidi, budi sretna da 2 ispuni. Tačno. 2 će ti biti sasvim dovoljna. A kod nas muškaraca dovoljno je samo jedan uslov. Da je lepo. Ali ne samo to. Da vam se dopadne. Da vi kod nje, vi, sad ću vam od nas mjeg gledalce, vi voditi ljubav možete dnevno sat vremena, ne više. Vi morate s njom izaći u kafanu, u restoran, u bioskop, na more, putovati, družiti se, sve to. To traje 16 sati. Da bi imali dobar san, da bi napunili akumulatore za dobar, da kažemo, vaš bioritam, da bi napravili harizmu, da imate dobar imunitet, vama treba 7 plus 1 minut spavanja. Znači, 7 sati plus 1 minut, da. Da bude više od 7 sati, da je imunitet. Jer svi ljudi koji misle da će imunitet dobiti tabletama, ne. San je najbolji za imunitet. Najbolji. Sve ostalo je da bude to. I jako je lepo kad vi izađete sa devojkom koja zna, odete u poznatu kafanu i meni se dešavalo milion puta da meni bude sramota šta ona uradi. A šta uradi? Pa reću primjer, evo. Dolazi konobar, pita šta će da popijete, ona kaže vina. A što da ne? A ne može odmah vina. Pa možda njoj nije odmah, možda je ona njoj dan prošao, pazite, onda želi možda da se opusti. Da, ali ne može odmah, ima nešto pre da se popije. Ako nisa čaša vode, vino ide polako. Pa čašu vode je možda kuću vode. Pa nisu Rimljani pili odmah vino, polako, vidi su oni. E pa dobro, sad ćemo da nastavimo taj razgovor, ali mi imamo pre toga nekoga na liniji. Dobar dan, dobrodošli. Ko nam se javlja? Ove mi iz unutrašnjosti. Ne čujemo vas, možete da ponovite. Imate jednu prelijepu, zaista prelijepu temu. Hvala. Međutim, imam jednu zamjerku. Zašto niste pozvali više muškaraca različitog uzrasta? E pa, kad smo po uzrastu, imamo, da kažem, nisu baš iste generacije u pitanju, ali gledamo negdje da sagledamo svaku temu iz ugla i muškarca i žene. Koleginicu Magdalinu i mene nemojte računati, nismo ni na čijoj strani. Ne, vas dvije ne računam uopšte, nego računam obzirom da je ovo srednja generacija i gospodin doktor koji je malo stariji, a ja pripadam starijoj generaciji, naravno sa 72 godine. I kad je u pitanju ljepota žene, zaista puno toga treba da se priča. Složila bi se sa doktorom, ne zato što je čovjek u godinama, nego zato što je muškarac treba da ne gleda ljepotu, to je vizuelno samo i prividno. Žena mora da ima u sebi, što je rekao, jedan šarm. Jednu prirodu, što više prirodnosti svoje. Ja ne znam, kaže, čudite se kako muškarci danas sjede sami i žene sjede same. Naravno da će sjediti, jer današnje djevojke i današnja žena je otkrivena. Šta bi njega trebalo da privlači tu, kad je već sve vidio? Svatate? U smislu i oblačenja. Kada su već sve vidjeli. Danas imaju i jedna i druga strana, ima tu priliku da mnogo više vidi i pre vremena, ali o lepoti koju ste na početku rekli, zapravo je Pavle već počeo da priča o tom unutrašnjem, tako da slušajte malo pažljivije. Da, jer imate pitanje za nekog od gledalaca možda? Ne imam pitanje, nego bi samo doktora podržala i sve ovo što kaže zaista stoji. Doktor je svaka čast kad je u pitanju žena. Hvala, hvala vam puno na uključenju. Mi pre nego što krenemo dalje da komentarišemo, pogledat ćemo jedan prilog koji se zove Lepota, pa ćemo nakon njega dalje da prodiskutujemo. Već na sličan način i načeli. Međutim, gospođa koja se javila pomenula je tu dostupnost koju smo i sada čuli. Mirna, koliko je važno za ženu da sačuva i da uopšte ima tu misterioznost? Da ne bude baš sve tako da se odmah i vidi i čuje i kaže? Pa je privatnost je nešto što ne treba da bude na tasni svima. Nešto do čega treba da se dođe zaslugom. To je po meni, iako se bavim ovim poslom, jedna od osnovnih stvari. Ja sam žensko i vodim računa o tom. Sam toga imam i dete, pa sad
ove, zaista... E sad, jedino što se ne bi složila sa, ja sa doktorom u ovom momentu, jeste da mora žena biti non-stop na štiklama. Da, zašto moram biti u štiklama da bi se dopala svom muškarcu? Ponek. Ako ja kao žena koja je, ja mogu slobodno da kažem, ja nisam ružna žena. Ja ustanem ujutro, napravim doručak, serviram ručak, odem u kupovinu, našminkam se, dođem na emisiju, vratim se kući i dođem mojih 5 minuta kada bih da spavam. A on kaže, ajmo da prošetamo bebi do grada. Ja ću najradije da obujem patike i trener koji dođem sa njim tako bez šminke, jer ja sam njemu tada najlepša. Znate zašto? Zato što sam tada ja. Baš ona osoba koja se njemu stvarno dopada, koja nema šminke, nema maske na sebi, ne moram da se obučem, da mi bude tesno, mogu da skačem, da trčem kao dete ispred njega, da se ljubakam s njim u parku, da ga zagrlim, da ga pogodim grudvom, sad je sneg, da nekako, da ispričam neki vic, pa i da opsujem, jer i to. I ako odem sad u kafanu sa njim, ko što mi volimo da jedemo, jer smo oboje gurmani, mi sednemo, naručimo 2 komplet lepinje, kilo jagnjećeg pečenja i znate šta? Uzmem vino. Jer mi se pije vino, jer volim vino. I naš odnos je zaista tako i lep, zato što nema skrivanja, nema ustručavanja, nema pretranog truda. Mi volimo jedno drugo baš takve kakvi jesmo. I verite mi da sam ja njemu najlepša žena sad dok budem ja tako razmišljala. Onog momenta kad budem počela da se brinem da li sam dovoljno dobra ili lepa za njega, znači da više nisam sigurna sama u sebe. E tog momenta on počinje da okreće se za drugim ženama jer primećuje kod mene falinke koje ja sama ovako dajem na tacni. Interesantan zaključak. Pavle, šta kažete? Ali to je sad tačak gledeća jednog gospodina i mene... I razlika u generacijama i razlika generalno u samom... Jasno, zato smo tu. Znaš kako, ja slušam sad doktora i pokušavam da se setim na šta je doktor mislio kada je pričao o tome kako žena treba da izgleda. Da li je to upoznavanje, da li je to već smo u vezi, da li je već smo u braku. 100 godina razlika je. Ovo što Mirna priča zaista ima smisla, jer ako nismo opušteni pred partnerom, jednostavno veštački smo, sintetički smo, nismo svoji i ne dajemo ono najbolje od sebe. Ono u čemu se moja supruga najbolje osjeća, u mojim očima će tada biti najlepša. Ali ja mislim da je doktor mislio konkretno na onaj moment kada se sa ženskom osobom upoznaješ, on voli da je vidi, jel tako? On voli da je vidi. Brak i upoznavanje. Namontiran u štiklama, a ovo što se tiče te obuće, ja ne mislim da doktor misli na patike koje su tihotapke, patike za trenerku, ove klasika varijante, nego na one rogobatne, džogave, ogromne patike koje zaista nikoga ne privlače. Jesam u pravu. To sam mislio, ja sam lovac. Ali moram da... Pitaj imali za lov. Ali mislim da se malo već udaljavamo od teme. Ja bih samo da prokomentarišem ovo što je doktorka malo pre rekla, što je meni jako vezano za Mirnin i moj posao, a to je muzika. Ja stalno govorim da je jedna od najvećih zabluda današnjice i kroz istoriju to da je muzika stvar ukusa. Ja zaista mislim da je muzika stvar jednog nivoa, svakojakog nivoa, emocionalnog, intelektualnog. Tako mislim da je i percepcija lepote u oku posmatrača, ali u obrnutom procesu više do onog ko tu lepotu emituje nego onaj ko je percipira. Zašto? Znači, ako neko nije dovoljno emocionalno kadar da razume ljubav i srce mori, on razume nabranje brendova, je li tako? Da. On razume separe, šardone, ludilo, bacamo salvete, je li tako? Nažalost, njegov nivo je toliki, zato što ne čita, zato što se ne bavi sobom, ne bavi se dovoljno svojom duhovnošću, nije dobro, lepo i usmereno vaspitan, je li tako? A onaj ko je radio na sebi, on će kroz sve te svoje osobine da pokaže svojom pojavom, svojim stavom, načinom na koji govori, razmišlja, prezentuje svoju mudrost i tako dalje. Meni lično, Julia Roberts nije lepa, ali ona je meni neodoljiva. Mm-hmm, jel razumeš? Interesantno, da. Možemo pričamo po srpski. Julia Roberts meni, dragi doktor, ima prevelika usta. Ja nikad ne bih pogledao ženu s onolikim ustima. To što sam i rekla. Penelope Cruz. Hešte gore pomenuta. Ima kriva usta. Isto nije moj tip usta na koje bih ja voleo da gledam i da ljubim. Ali ona je isto neodoljiva. Da. Zato što... Ona je slatka. Ona je slatka. To je toliko divnog i slojevitog u njima.
koje je, što verovatno pročitanog, iskustvenog, doživljenog, onog lepog što one imaju u sebi i što imaju. E sad, a Monika Belučić, što kaže pokojna Marija Tucaković, paketić. Ona je paketić svega, ona je žena savršena i to, i to ovaj, emituje od sebe. Tako da, ja želim apsolutno da držim stav ovaj, tokom obrade ove teme u ovoj emisiji, da je mnogo, mnogo bitnije ono... Znaš kako? Evo, ti znaš, kad sređuješ svoj stan, on je čist, iako nisi očistila iza TV, ali tako? Ali je mnogo čistiji kad si očistila iza TV. Ako je taj detalj. Jel da da je čistiji? Tako, da, osjetiš ti u glavi i da. Tako isto. Znači, ako je ona dovoljno velika da joj dušu ljubim, ona je dovoljno lepa i da je spolja želim. A šta mislite, da li se takve žene rađaju? Da li ima, pored naravno svih tih, tako je, da su, eto kažete, ne sviđa mi se ovo na njoj, ali prosto je neodoljiva. Ne postoji, ne postoji ništa osim... Mislim, što to nekom dozom harizme. Da neko ipak to po rođenju dobije i da kakav god onda izgleda, da li je taj nos kriv. Ima nečeg. Ali opet je to sve, po mom mišljenju, 20%. Mnogo nosi okruženje, prvenstveno nosi vaspitanje, a zatim i pravac u kom ona svom životu žele da ide. Žena, ako će se složiti ovaj doktor koji je ovaj iskusniji od svih nas, i sigurno se češće sretao, mada i mi smo, žena nam mnogo, mnogo lakše dobije ono što želi u svom životu svojim načinima. Ako ona ne izabere taj put da dobija tim načinima, prastarim, ono što želi u životu, mislim da je to jedan odličan korak u procesu sazrevanja jedne osobe da postane što lepše iznutra, samim tim da emituje više spolja. Tako da mislim da se retko ko rađa. 20% je ovaj, ono što je dato i što je u genetskom zapisu, a preko 80% je onaj spoljašnji uticaj i ono čemu mi težimo da postanemo. A šta kažete vi, Natalija, koliko žene koriste i idu možda na tu kartu lepote, a koliko ne? Pokušavaju da koriste i da idu na kartu. Ja bih pre rekla da je tako. Da li stvarno sad to uspeva ili ne uspeva, vidimo da možda i čak i ne uspeva, jel, kod pojedinaca. Mislim, svi mi da se ne lažemo želimo da budemo negde lepi. Želimo ujutru i kad ustanemo i kad se pogledamo u ogledalo i da budemo negde sebi lepi i lepi onima koji nas okružuju, da li su to naša deca, roditelji, partneri i tako dalje. To je, što vi kažete, kroz vekove bilo tako i uvek se težilo ka tome da se ide ka nekoj lepoti. Znači, sve to nešto što nije novo, to nisu neki noviteti. I da, i naravno da žene hoće da koriste svoje ovaj, atribute da bi privukli partnera, definitivno. Ali to počinje već od crvenog karmina i od upravo te štikle i ne znam, uske haljine i šlica. I onda sve ostalo. Ali to je bilo tako i pre 50 godina i pre 100 godina. Znači, uvek je bilo tako. To nije ništa novo. Jedino što se vidi da je možda u poslednjih 10 godina da su te transformacije jako, jako brze. Ja verujem da to ima veze sa ovim, tim sociološkim faktorom i tim medijama i Instagramima i foto... Mislim, sve to što nas okružuje i ta brzina koja nas okružuje... Da se to strašno pokazuje i na tome šta danas znači biti lep. Sve instant. Što je danas, neko sutra već nije. Nove generacije su drugačije od nas. Ne podnose odbijanje, ne ume da se suoče, pa onda prave promene, radikalne promene, jer ne mogu da prihvate da nije sve idealno. Veliki su pritisci na tu decu, pogotovo pošto mi smo ovde u temi žena, ima tu i muškaraca, lepota nije samo za ženu, ona je za sve nas. Ali vidim da su devojčice, s obzirom da imam troje dece ukupno, od toga dve devojčice i jedna je baš u toj fazi nekog puberteta, da su jako, jako velike pritisci sa strane ove okoline, škole i tako dalje. Da li će neko biti ovakav lep ili onakav, da li kosa mora da bude ispeglana ili sme da bude loknasta, da li može da bude kratka ili duga.
da li ove patike ili one. Mislim, samo što to sve ide jako, jako brzo i informacije se jako brzo instant prenose. Znači, odmah se vidi na nekom četu da li je neko nešto prokomentarisao, video, da li je smajli ili nije, ili već, ne znam, nija sa tačno šta tu sve ili ide. Palac dole. I to je, da, ili palac gore, palac dole, šta je sad tu bitno. I mislim da je to nešto što, bez obzira na to što su to negde normalne stvari, da se menja sve i te transformacije da su normalne, u ovom slučaju mislim da su jako nezdrave. Odlično se sam, jel mogu samo jel, da se kratko nadovežem? Ako ćete kratko, hajde. Jako ću kratak biti. Hteo sam nešto još vezano za prošlost, koliko su stvari iz prošlosti bitne za sada. Pa hajde onda možemo da pogledamo ovaj prilog, a da vi zapamtite gdje smo stali, jer u pitanju su najlepše žene. Da i onda se vi slobodno nadovežite. Hajde onda gledamo prvo najlepše žene na svetu. Možda smo već neku i pomenuli koje se nalazi na toj listi, pa nastavljamo dalje. Vrlo interesantni podaci, a boga mi i lista. Evo, mi smo se svi zbunili zašto Srbija nije na prvom mestu. Hajde, Natalija, hoćemo od vas. Zašto svako da prokomentariš, zašto nismo? Zašto Srbija nije na prvom mestu? Pa ne znamo ko je napravio ovaj prilog, da možda njega da pitamo zašto Srbija nije na prvom mestu. Ne, ovo nije do priloga, ovo je po nekim istraživanjima. A, po istraživanjima. Tako je. Pa mi da smo pravili, sa zadovoljstvom bi stavili je verovatno na prvo mesto. Za mene su isto Srpkinje jedna od najlepših žena na svetu i sigurno se nisam nadala Poljskoj, moram da priznam, možda nekoj Skandinaviji, za neko, tako da kažem, šire istraživanje, ali dobro, prihvatam, ne znam šta da kažem, zašto su baš Poljakinje. Ja ih znam, puno sam živjela u Nemačkoj, ima puno Poljaka i Poljakinja. Nisu mi bile lepše nego Srpkinje, to iz mog ugla. Znate kako, ja zaista sam blagosloven time da sam dosta putovao i da sam dosta tih kutaka na kugli zemaljskoj obišao i meni samo, ja bih dodao da su jedne od najlepših žena na svijetu koje sam ja video, su u Južnoj Americi, konkretno recimo Peruanke, žene iz Ekvadora su jako lepe, žene iz Urugvaja, ali žene koje su apsolutno u mojoj svesti da nikada ne bih mogao da oženim ili da budem u vezi sa drugom ženom su žene iz Srbije. To je apsolutno nešto neprikosnoveno. Ne samo zbog tog, ajde da idemo lokal patriotizma, nego mislim da ono što je usađeno u ovaj genetski zapis na ovim prostorima, na prostorima Balkana, on je u svima nama, nije samo u muškarcima. I nije ta ratobornost i ta sklonost ka laktanju i ka tome da se izboriš za svoje ciljeve, da se izboriš za samog sebe, to je apsolutno i u ženama koliko i u muškarcima. I to je ono što se ovdašnjim muškarcima dopada kod naših žena. Mi ne volimo da su, bar ja ne volim kad je ona apsolutno pokorna kad je apsolutno gospođa ili gospođa Takojević, to mene jako nervira, jako me iritira, tako da ono što je i u muškom zapisu, to volim i kod nje. A to je da bude svoja, da bude ratoborna, da bude teži, da bude elokventna, samostalna i tako dalje. Jaka, ali opet na kraju i nežna. Tako je. Ima ona, ja ne znam koliko smem da lanem, ali ima ona definicija gdje šta žena, to je srpska definicija i to je zaista tako. I žene koje su takve, domaćica u kući, dama na ulici i ljubavnica u krevetu, to su zaista one. I to su uspešni brakovi. Molim? I ti brakovi su uspešni. Uspešni. I traju. Aleksandre, šta kažete za ovu listu? Pa, po meni, Srpkinje je ubedljivo prve. Kad bi birao da budu paralelno s njima Venecuelanke, one podneblje Venecuele, ne znam da li je ko od njih bio, ja sam bio tamo, one su neka meleška priča. Da. Sve su vrh. Znači, ne možeš da vidiš da za muškarca raj. Raj na zemlji. Ali ja ću reći, na primjer, kako je mene uspela da osvoji jedna devojka. Hajde da čujemo. Veoma komično. Jedna plaža, more, leto, ja sedim na plaži sam, gledam ono more i do mene
sedi crnkinje. Posledno par minuta ona otvara nešto da jede i gleda u mene, jela je neki pirna s nekom ribom. Odvratan miris. Da li to ne odgovara? I ona mene onom trgu pita, jesi gladan? Ja gledam, kažem ja, nisam, a što me pitaš? Pa je kao da zajedno jedemo. Ona je mene kupa za sve. Ona se meni dopala, iako je to bila neka... Može i bez štikli. Ne, da, dolazimo. A da se vratimo na tu štiklu. Nisam ja mislio na štiklu da ona nosi, ali da ponekad stave. Ali vi, oni ne nosi nikako. Kako će ona sutra da tu nogu pokaže? Ima nekom muškatu sviđaju se noge. Nekom sonom. Ona to nikad ne oblače. Ja volim patike. Ja sam sportski tip. Imam 9 poroka. To nije malo. 9 poroka, Boga mi, slabo ko ima. Ja volim patike. Ja kad sam na odmoru, ja se obučem najobičnije i potpuno zaboravim kako izgledam jer sam na odmoru. I tako smatram. I to sam pored mene. Ali kad izađemo na večer, neki prijem i dođu onim čizmetinama, mene je sramota kao da sam pošao u lov. Nice šta, ono... Dobro, ima lepih čizmica. Druga stvar, po meni, kao što je kažao gospodin, da će složiti, ženu volim da je prirodna. Ne volim estetske, volim korekcije neke. Ali danas pretjeraše, brate. Pretjeraše. Ja možda volim neku lepu tetovažu na nekom lepom mestu tela. Ali ne da bude, brate, kao globus. Slika. Kao slika. Pa polovina tela. Ovo, druga, išao na ovako. Šta te muškarce prilaču, ja ne. Druga stvar. To je ono što smo rekli. Danas devojke preteruju u tim estetici tome preteruju. A ja kažem, bolje da budeš prirodna, pa kakva god da si, dopačeš mi se. Ali ono... To je Mirna i rekla. Na kraju danas se onda svodi na to. A onda kad to vidite, sad imate ovi drugi što one misle da će one biti pametnije, edukanije, edukovanije, to, pa će one da ga ja mislim da će to biti kontraefekat gledajući kroz budućnost. Ona gospođa mi se dopala, ja jesam ovdje najstariji, nisam ja baš toliko matore. Nisam ja baš toliko. Imam ja energije, verujte mi, za mnogo mlađe. To ljudi koji mene poznaju, a da, tebi je smiješno, ali da je tako, ti ja kažem. Meni je simpatica načina koji ste vi to rekli sada. Šta ti misliš, što me razumije, misli, ajde. Pa imate šta da kažete. E, vidiš. Ja nema temu koju ne mogu da napravim, da bude gledano. Ljudi će vidjeti. Ti kad nešto gledaš na televizor, poslije 2 minuta izgledaš ne odgovarati. Ako te neko zainteresuje, ti ide. Druga stvar, ja kažem, ja čitav život sa ženama, devojkama radim. Danas, ove Ukrajinke, kada ste pomenuli malo pre, one su vaspitane da ugode muškarcu. Da ugode muškarcu, što ja ne volim. Ja volim da se ona boli, da ona bude orao, da bude soko. Da te ogrebe, da te zaboli, da ti vrati istom merom. To je ono što sam ja malo pre rekao. E, to je ono. Da ti ima zašto da se uhvatiš. Ti ako se uhvatiš pa padneš, tebi to ništa, tebi ne znači. Ja znam gdje ću sigurno proći, gdje neću nikad proći. Ja to znam po sebi. Zato što mi muškarci reagujemo i onda ćemo mi sačekati, a uvijek je u životu pre odluke sačekati i dobijete dobar efekat. Ako odmah navališ, nema toga ništa. Znači, nema toga ništa, pa neće. Ona kao, evo, i doktore, ako osvajanje nije izazov, to nije osvajanje. A mora ti biti izazov. Kao kad ti je izazov da odeš tu. Druga stvar, ja vjerujem u sudbinu. Verujem. Nisam ja sad neki veliki veri da ja sam tamo, idem tamo, ovo. Bio sam u raznim emisijama. Ja vjerujem u sudbinu. Zašto se to dogodilo baš u to vreme, u tom trenutku i mi se tu našli? Nije to slučajno. Nisam ja izvukao loto pa došao ovamo. Druga stvar. Ja imam mnogo veći problem sa muške strane. Što se meni mnogo devojaka udvara, a ja meni se ne dopadaju. Dobro, pa to je vama... Trebali si to reći. Kako muškarac da prođe kad one postane valentne? Ili su danas
Na našu sreću, žene mnogo agresivnije od nas. Mi smo nekad veoma mali tu. One kad navale, to ne možeš uvati, to je spremno što mi ne pomenemo. Doktore, znate li vi šta znači? Samo da kažem, oni 15 što stoje u kafiću, znači love u krdima. Normalno. Ja sam skoro bio u psihologija kolektiva. Bio skoro u kafani. A zašto je došlo do toga? Šta mislite? Zašto? Zašto? Muška neodlučnost je upravo. Muška neodlučnost. Hvala što ste govorili. I sad smo mi sjeli na četvorca, nije 15. Skoro je bilo. I u jednom momentu one prilaze da sede s nama. I to one pitaju da li je slobodno. I sad ja njih pitam, mene interesuje. Verovatno su pile vina uveliko. Prvo su uzele vino. Bez vode su vino popile. Da bi bio zabavan, moraš da probaš tri vrste vina, a ne jednu vrstu. Pile su one vino, ali posle su one počele da piju što smo mi pili vino. I onda je to bilo ugođaj. Ali meni je bilo interesantno njihovo razmišljanje. One traže društvo i primorane su da reaguju na način koji nije primeran žene. A zašto su primorane? Pa zato što ne mogu više priroda. Slobodne žene. Slobodne. Nije isto biti u braku, imati dvoje dece, probleme. I ona koja je slobodna, koja je ispunila sve svoje snove i sad traži princa na konju. Princa nema, uhoti se malo nižeg ranga, ako ne, i onda kad ti njoj kažeš, a tu na četvorica sve uspešni, svi nekim položajima, funkcijama, ti si završio pola posla, samo ako se dopada. Da li imaš interes ili nemaš? Da li to ne interesuje ili te ne interesuje? To je to. E sad onda ide na to kako će da reaguješ, šta ćeš da je kažeš, kako ćeš da ideš. Ali kakvu si to vrstu žene nahvatao u takvoj situaciji? Nikad. Kakva je to vrsta žene koja te spohvala tu? Takve nikad nisam nahvatao. Sposobne žene, žene koje su sve sa sebe, neće da rade to. A mene ne interesuje što ona sposobna. Ja sam nekad pokušao... Žena neće koja je sposobna i koja je svesna sebe i drži do sebe, ona to neće da urađe. Pa neće. Takve, ali imamo ove koje imaju druge. Nismo svi isti. Ja sam bio... Da se vratimo na lepotu žene. Koja od te dve vrste, sorte žena lepša? Ta koja dolazi sama za sto ili ona koju osvajaš? Pa meni je bitno da se ona meni dopadne na moj način. A koji je to vaš način? Vi u stvari od početka... Pa to sve zavisi, to zavisi od... Imate mnogo specifičnih načina. To sve zavisi, gdje sam, na kom sam mestu. Ja sam nekad znao da... Da, devojci... E, izvinite, hajde samo, pošto neko nas baš strpljivo čeka, da čujemo ko je to danas sa nama i šta kaže na ovu temu. Da li se čujemo? Alo. Dobar dan. Dobar dan. Šta kažete vi kada je u pitanju ženska lepota? Ja kažem da ženska lepota treba biti prirodna. Ako me dobro razumijete. Ja vas ne čujem sada, ne znam zašto. Alo? U programu ste. Jel me čujete? Čujemo vas. Ženska lepota treba biti prirodna. Mi smo, opet vas ne čujem, ne znam zašto. Ne čujem vas. Iskreno, Slavu, ja bih voljela da zamolim malu režiju da vas pojača kako bi vas bolje čuli. Vidite nešto da se čujemo, da. Morat ćemo da prekinemo jer, nažalost, ne čujemo vas najbolje, Aleksandru. U stvari, evo, sada je u redu. Nastavite. Jel vi mene čujete? Mislim da je ovo treća sreća, možete da nam sada kažete. Čujemo. Ženska lepota treba da bude prirodna. A mi smo otišli u jednu takvu krajnost da su naše žene po cijeloj Evropi prepoznatljive, ali ne po prirodnoj lepoti. Ja putujem jako okolo sve skupa i znate kako sam to istestirao. Dođem negde u restoran, u ustanovi, sve skupa i vidim ženu i bez ikakvog velikog razgovora pitam otkud vi jeste, mlada damo. Ona kaže iz Srbije, iz Beograda i ne znam sve skupa. Mi smo sa
modifikacijom i napuhavanjem usana, grudi, upropastili naše žene. I one su po tome prepoznatljive u cijeloj Evropi. To je užas. Ja šta kažete vi? To sam ja malo priteo. Ajde pa da prokomentarišemo ovo. Kad se meni neka osoba dopadne, ja sam veoma uporan. Kod jedne osobe 16. 17. godine, tako. Ja sam dao jednu vizu kartu, ništa. Dao sam drugu, ništa. Dao sam treću, ništa. Dao sam četvrtu, ali sam bio uporan. Tek sam prošao, ja sam dao 6. vizu kartu. Ali bio sam uporan. To je bilo 6-7 mjeseci. Ali bilo mi je stalo da nije. Borio sam se. I niste odustane. I rekao sam, po zakonu vjerovatnoće, moram je nas slab dan. I našao sam. A ima kod osoba, odustane posle sekunde. Odmah se nešto vidim što mi odgovore, jednostavno, iako vidim da tu ima neke hemije, fluida, ali odustanem. A vidiš ovdje, nisam odustao. 7 mjeseca se borio. Borio sam se. I uspio sam. I onda nam je to sve bilo smešno. Kaže, ali si bio dosadan. Dosadan si bio. Pa nisam bio dosadan, sam bio fin, polako, tamo nisam žurio. E, pošto ovaj kaže, gospodin. Ja se sa njim uopšte ne slažem. Ja mislim da se ni doktorka neće složiti. Pa dobro, trebaju neke... Jer te plastične operacije došle su za zapade. Tamo je mnogo više. Ja sam uživala dugo... A na zapadu je milion puta više na okolju. Hoću da kažem, pošto kaže da smo mi prepoznatljivi po, u svetu, u sud po Evropi, mi smo sve napumpani i ostalo. Gospodine, nije to samo kod nas. Na kraj krajeva nije od nas ni krenula. A i zavisi, ja baš mislim, obično znam da ljudi koji putuju i koji su upoznali naše žene, mislim na strance, baš važimo za jednu najlepših žena. I jako smo prepoznatljivi na ulici, moram tako žargonski, kada šetate ulicama Ciriha, Melburna, Berna, Beča, ne znam, Sidneja, naša žena se prepoznaje u masi. I to je kraj. Ne po silikonima. Možda se gospodin kretao u drugim nekim. Ja kad sam 93. godine bio u Botsvani, dolazi jedna devojka, plavuša, s jednim Amerikancem, a kada smo cije. Ja odmah vidim da je to naša. Ja kažem, gdje si sestro? Ona me kaže, no understand you. A ja kažem, nemoj se ble, foliraš. Posle 5 dana kaže, kako si me provalio? O, vidio se da si iz naših krajeva, nemo. I posmo bili super. Naša se žena prepozna. Naše se žene znaju srediti. Džaba nima na zapadu, kako bi te rekao, možda veći luksuz, ali naša žena zna da se sredi. Ma dobro, to je vjerojatno drugačija energija. Da se dotjera, ima prirodno to da zna, da se... Džaba nima tamo i ona, ne zna se obuku. Ona engleskine, bože ti sad čuo. Ono, mi našta ne liči. Ja izašao s jednom, negdje tako sam bio u Londonu. Izašao, ona izašao s jednom bosa. Crni tabani. Ja krenu, vidi ove ludače, kakva je ovo kretinka. Izašla bosa sa mnom. Zamislite, koja bi to naša dobro? Dobro, to su sad možda već neke tradicije ili drugačije običaje. Pa ja nikad nisam imao nešto normalno, znaš, koje mene uvijek bilo ili gore ili dole. Verujem, vidim da imate dosta specifičnih karakteristika. Nema sredine, vidiš ovaj mi onda jedem s tom na plaži. Pogled na to šta je lepo za jedno u godinama, tamo ja kažem, u 14. i 15. godini jednog dečaka. E, to ću sad da vam kažem. Pitala sam svog sina. Kako je doživljaj devojčica. Kaže, uđem u prevoz. I ona valja drži šipku, onu drži se da ne padne. Neizipilirane ruke. Fuj. 14 godina, jel? Da. Osjećaju se ispod pazuha. Ja. Odemo sada u restoran. Pogledamo jednu izuzetno lepu devojku. Kad kažem, sva je sređena. Tip top. Na njoj je sve skockano. Šta misliš? Nikad ne bi bio s njom. Zašto? Ja volim prirodne. U stvari, evo citirat ću, pre bi bio sa čobančicom. Znači, dečko mlad, koji znači voli negovano žensko, je za njega lepo. Negovano, prirodno, normalno žensko je za njega lepo. Ne ono koje je nafrakano, ne ono koje je na štiklama, nego on voli normalnu devojčicu koja nema dlake po rukama i koje se noseće ispod miške. Znači, jednu kulturnu, normalnu, čistu devojčicu. Jeste, to je zapravo za njega jedna lepa devojčica. I meni je drago što je njegovo razmišljanje tako.
što idu u tom pravcu. Samo da se ne pomeni. A nega nam ljudi izmiče sve vreme kako razgovaramo, tokom cijele emisije. A nega je toliko bitna stvar. Nega i higijena. Ja stalno citiram moju razrednu i srednje muzičke, nikad neću zaboraviti. Profesorka Verica Mitrović kaže, ne moram da imam novca, priča za sebe, priča za one lude godine inflacije kad nisu ni mogli, ne znam koliko da kupe ni skupu šminku, ni parfem, ništa kaže, ali uvek svako i ko nema ima za sapun i dezodorans. To nikad neće zaboraviti. Tako je, osnovno. I to je sjajno. Ali ja sam hteo malo pre... Pa ne kaže da je negovana žena, najlepša žena. To je negovana žena. Ja sam hteo, malo pre smo doktorka i ja, pre nego što je počela ona lista najlepših žena u Evropi ili na svetu, već kako je bilo, da se dotaknemo malo zdravlja i koliko je paradoks današnjice što društvene mreže jesu donele tu iskrivljenu sliku modela, ideala čemu streme ovaj mlade devojke, ali su isto tako prisustvo interneta u našem životu dovelo do većeg interesovanja i više informacija o štetnim stvarima po žensko zdravlje i onda se dešavaju stvari koje su meni beskreno simpatične. Jer ja kao profesor književnosti stalno govorim, sve velike stvari su davno rečene. Zato postoje poslovice, zato postoje anegdote, zato postoji mit, legenda, priča. I onda kako napreduje kozmetička tehnologija, tako se svi vraćaju, koliko ja vidim, koliko pratim, onih Kleopatrinih 24 recepta. Yes. Kupanje u medu, hleb i mlijeko protiv akni, šećerna pasta za depilaciju, pogotovo stisnog dela. Ne pite kako znam, što se Mirna smeje. Jedna moja drugarica kaže, kako ti znaš za šećernu pastu, preko ne znam. Trebaš da znaš. Da, ne, ali dobro je, znači ja stalno govorim, aspekt društvenih mreža može da se tumači na razne načine. Koliko je doneo lošeg, konkretno ovdje, da se devojčice ugledaju na ono što sam rekao na početku emisije, na nešto što je veštački obrađeno i što zapravo nije stvarno. Toliko je doneo ono instant znanje u džepu za ono što ih zanima i sreća Božija pa su počela da povezuju da može da utiče na zdravlje ako recimo ono što izbeljuje ili sadrži olovo, to doktor bolje zna. Jeste, i da se više prebaca na dezodorans, aluminiju. Hajde samo, pošto ste baš otvorili važnu temu, tako je. Onaj, kako se zove, transpirant ili perspirant ili šta je dezodorans koji ne zatvara pore i tako dalje. Tako da to je dobra stvar. Važno, naravno. Ali generalno, ne kaže se džabe, sad ja moram se vratiti na moju struku i da se ponovo vrati na poslovice, na anegdotine, već rečeno, kakva je lepa, da kaže, puca od zdravlja. Interesantno. Nisam čula za taj izraz. Nisi čula? Kako nije zdravlja, da. Nisam stvarno. Kaže, kakva je? Puca od zdravlja. Možete da čujete moju izjavu. Ja vidim da vi imate toliko zanimljivih stvari. Mi smo već probali. Hajde samo da vidimo eto što kažu i naši sugrađani i onda se zaista obavezno vraćamo i na ove primere. Šta podrazumevate pod lepim izgledom žene? Lepa žena svakako mora da bude harizmatična, pametna, da vodi računa o sebi. Jedino tako može da ostavi utisak onako prave žene, što bi se reklo. Uf, pa mnogo što. To je ne samo fizički izgled. Baš treba da bude kompletna ličnost da bi bila lepa. Či shvatanje, ponašanje. Podrazumeva negu, dobar život, ispunjenost ljubavlju i to je u suštini to. Pa kad lepo izgleda, sređena, doterana, tom svi se. Komplet, kad je lepo, onda je lepa. I faca, i telo, i sve normalno. Pa kad se promeni dobro, dotera. Da šminka malo. To je lepo. Ja volim kad vidim lepu ženu i koja drži do sebe. Mada ja nisam tako, ja sam više. Ali to sve od žene zavisi. Volja, želja, mogućnosti. Nije izgled, nego je kultura, poštovanje. Nije vam mnogo bitan izgled? Nije bitan izgled. Za mene je više lepo iznutra nego spolja. Da sam ja dobro osjećam, da sam zadovoljna, da sam srećna. To mi je
bitnije nego lep izgled spolja. Sve su žene lepe na svoj način. Mm-hmm. Šta je prema vašem mišljenju ta definicija lepote? Lepote, lepo oblačanje, ponašanje i te takve stvari. Mm-hmm. Ne znam drugo što, ako svaka po sebi je žena za sebe lepa. Šta se podrazumeva pod ženskom lepotom? To je tajna. To je nešto što znači neka tajna. To je sada teško reći. Žena je svaki na svoj način lepa. Unutrašnju lepotu. Pa mora iznutra biti lepa, ne mora biti fizički, ono naš. I da je, mora iz kuće da ponese manire. To je najbitnije. Pa ne znam da je vridno, da je lepa, ne da je lepa, da je veštačka, nego da je kulturna, fina. Eto, to podrazumevam. A ono da se našminkala, doterala, čedo moje kad se umije, gotovo je. Stvar je ukusa. Ženska lepota je divna stvar. Predivna. A mislim da žene treba da cenimo jako mnogo. I to više nego sve do sada. Ponekad smo nepravedni prema njima kao slabijem polu, ali pokazalo se da su vrlo jake, da vam to kažem. Vrlo su jake i sretno vam za novu godinu. Eto, nešto sa liste smo pomenuli. Između ostalog, oni su i pre nas se dotakli ove nege. Pa, Pavle, hoćemo li da poentiramo i da nastavimo u tom smeru? Neću više. Hteo sam da se osvrnem na 14-godišnjeg sebe, pošto si ti rekao. Ko je rekao da ima sina od 14 godina? Ano. Ti, je li tako? Jel? Moj ima više sad. To je bilo kad je imao više. Više, da. Onda smo do toga ja nešto sam permutovao. Ono da puca od zdravlja. Evo, ja kao 14-godišnja, kada su me pitali, kako bih ja ženu voleo da oženim, sutra sam bio dečkić, ja nikad zaboraviti neću, sam rekao da bude kukata, bokata i da mi rodi puno dece. Znači, ja sam već tada znao da je zdrava žena koja, ono... Jeste vi to negde čuli u tom trenutku kao mlađi ili je to prirodno došlo? Ne znam od koga sam čuo, ne sam pročitao, ali znam da sam to onako inertno izjavio. Tako da, zdravlje, lepota, kvalitet života. Da. A Mirna, vama je nešto bilo interesantno u anketi? Slušajući anketu i odgovore ljudi, mogu samo da se nadovežem da je ono unutar nas to što nas čini manje ili više lepim. I da je definitivno to jedna istina. Ja mogu da prepoznam, a i svi vi verovatno, možete da prepoznate sretnu ženu. U 50-im godinama ženu koja je lepa, zašto je lepa? Ona je toliko sretna, ona je voljena, ona je puna te neke pozitivne, lepe energije koja vas osvaja. I dovoljno je s njom da progovorite pet reči, ona će vas već da osvoji svojom tom unutrašnjom lepotom, tim osmehom, tom harizmom, tom divnom energijom koju nam pruža, jer je unutar sebe sretna i zadovoljna. Tako da mnogo ima odavde. A čuli smo takođe u par navrata, neko je rekao kompletna ličnost. Natalija, šta bi to bilo kompletna ličnost? To da li jako, je to sve jako, što jako smo... teško pitanje, zato što svako to ima neku definiciju za sebe. Šta je za mene kompletna ličnost, ne mora da bude i za gospodina Aleksandra, za mog kolegu, kompletna ličnost. Ima to puno veze i sa statusom i tako. Ne možemo mi da očekujemo od svih žena da sve ispunjavaju. To je prosto nemoguće. I da budu fakultetski obrazovane, i da budu dobre majke, i da budu lepe žene, i da budu, kažem, kompletna ličnost. Mnogo ljudi bi se sa mnom složili i rekli, jeste, sve to moramo da spakujemo u jednu ženu i ona da bude Wonder Woman na kraju i onda je ona kompletna ličnost i sme tako da se zovem i da bitiše ovde po svetu. Kompletna ličnost, da. Najviše bi se možda složilo sa Milenom. Da kažem da je nešto što nosi u sebi, znači ta neka staloženost i ispunjenost koju ima sa tim šta ima i šta je postiglo u životu, šta god to bilo. I to zrači prema napolju, prema spolje, ta neka dobrota koja izlazi iz nekoga, mislim da je to nezamenjivo. Da ne može ništa da to zameni ili napravi boljim ili lošim. Tako da to je
A šta bi rekao muški deo ekipe za ove Wonder Woman žene u Srbiji? Da li ih mi imamo? Ja bih rekla da ih imamo. Evo, često smo i prethodnih nedelja bavili smo se tom temom žena, koliko zapravo danas one same izdržavaju porodicu, koliko toga mogu da podnesu, dok istovremeno su i našminkane, i negovane, i na tim štiklama. Vi ste potpuno u pravu kod nas u Zaračku. Mislim da se dešavaju neke promene. Žene su u Srbiji veoma sposobne. Veoma sposobne. To čak su sposobni od muškaraca. U nekim stvarima, jači su od nas. Priroda im je dala jačinu. Jer čim možete da rodite dete, da rodite potomstvo, a žena to stvara, ona mora bude jača od nas. I ona se mnogo više bori. Muškarci su, žene isto imaju poroke, ali mi smo sloni porocima nekim da jednostavno, da kažemo, pomogao sam sebi, otišao sam da budem alkoholičar, otišao sam da budem narkoman, otišao sam da se povučem, da budem sam, da čutim i onda on jednostavno u toj svojoj bez energije on brzo propadne. A žena se bori. Ona se bori i uvijek se nada da će naći ljubav svog života. Uvijek se nada. Neke nađu, neke ne nađu. Pa onda idu. Ja sam uvijek za to da žena, kao i muškarci, da ne bude protumačena zašto ona menja partnere, nek promijeni koliko što više, da bi našla koji odgovara. Mi muškarci, kako kažemo, ja se sjećam mog profesora na fakultetu, nama nikad nije bilo jasno, čovjek ima uvijek devojku mlađu 30 godina. Nas te generacije će da pogledaju, ma kakvi, nemamo šanse nikakve. Šta mi njega, profesore, kako ti to, vidi ja mlad, ti star. E, kaže, vidiš kolega, reci ti meni, koje su žene tebi najviše sviđaju? Sad ja počnem da pričam. Plavuše ovakve, lepe noge, grudi, usne. E, kaže, nemaš ti pojma. A kaže, ja, kako, koje su tebi najbolje? Kaže, nove. On stalno menja. A ja ne mogu da nađem ništa. Onda meni to čudno. To je sad jedan ekstrem i drugi ekstrem. Pa ekstrem, ne mogu da nađem, jer ja sam tu. I onda ja kažem sebi, vidi, ja nisam onda normalan. Da li ja tu? On ima uspjeha, ja nemam. E, onda sam shvatio u životu kako to ide. Shvatio sam. Jer, kako kaže gospodin, vrijeme je učinilo svoje. Ja se isto sa svojom djecom ne slažem. U mnogim stvarima. Pošto sam ja razveden, ja s njima boravim subotom na ručku, sat vremena. Sve što preko sat prođe, tu bude i bivša žena, jer ja poštujem bivšu ženu, majku moje djece. Mi smo kao u braku, a nismo u braku. Sve, ali nismo, ne živimo zajedno. Deca, 10 dana, ko što kaže Mirna, ja nije ne mogu da uzim da potumačim kako oni funkcionišu. Kako oni, šta oni rade, kakva je to kombinacija, čalo. Ja onda dignem ruke, nije ništa ne interesuje normalno. Iako su deca uspješna moja, evo. Poljoprivreda, da sadimo vinograma, kakve vinograma, nema pusto. Spavaju ovam, telefon, mreže. Onda kad ideš na ovu mrežu, neku devojku da vidiš kako Photoshop uradi. Kad je vidiš u prirodi, ti gledaš... Nebo i zemlja. Samo se ovako okreneš i da pobjegneš. Šta su one tu učinile, uradile? Mi to muškarci ne radimo. E, i to je pitanje da li vi koliko radite. Ja ne radim. Ja ne radim. Vi ste. Ja nisam povređen. Pitamo doktorku koliko muškaraca dolazi kod nje. Najveća greška savremenog sveta jeste da postaviš stvari kroz svoju prizmu. Ako misliš, ako mislite, sad sam već prešao, izvinite, ne moram ti, malo na vi, ja se izvinjam. Na slobodno ti, ja izvolim. Ne, ako mislite, ako mislite da neko nešto neće uraditi ili postupiti, jer ja tako ne bih, to je jedna od najvećih grešaka. Jeste, to je naivno. Ja isto ne radim to, ni se photoshopiram, ni tišta, ali znam da to muškarci rade. Moram da stanemo, mislim, moramo da napravimo. Pa kakve su njihove šanse, nikak? A pa mi to ne znam. Pa ja više dobre, volim, ja male više... Male su šanse i tih žena. Ja više... Ma dobro, sa ženama ćemo mi lako. To sa ženama ne, ćemo ne mi... tako, nije sa tako. Ženama, doktore, čemu ona da se nada ako je njen struk
otišao u violončelo, a iza nje se radijator iskrivio to isto violončelo, mislim. Razumete? Ali neko voli takve. Kako ćemo lako snimati? Neko voli takve. Pa jeste, absolutno. Gospodine, ali neko voli takve. To primete uvek pre muškarci nego druge žene. To sve što ali doktore, vi sve vreme pričate o ženi za zabavu, za provod. Zar ne? Šta je to? Ne znam to. Pa, ali vi ste razvedeni, ja nisam razveden. Ali vidi. Vidi, ja između mene i tebe je velika razlika. Jeste, vidi, jeste. Vidi. Ogromna. Po svemu. Uvidi. Ali vidi, ja ti govorim kao iskusan čovjek. Da se ne lažem. Ne, ja vidi, se slažem. Ja ali... sam svestan gdje sam i šta sam. Nisam ja možda mnogo lep, pametan i jesam, to znaju svi. I moj mozak jako brzo reaguje, tako da sa mnom svako gubi bitku. To žene vole. Ali vidi, tvoje razmišljenje mora biti drugačije. Ti si u braku, jesi? Jesam, da. Pa mi smo dva Marsa. Zato je meni zabavno što vi, kako vam kažem... Vidi, ja mogu da tražim... Ja nisam znao da ste vi razvedeni. I sad kažem, Bože, ozbiljan čovjek, lekar, oftalmolog, direktor bolnice, jel? Da. I kao sad sam ja otišao u kafi, sad kao... Bila se tu neke ženske i tako da je. Nisam ja upućen do prvi tri minuta, kao što je, ali ja sam razveden. Okej, sad polako. Ali vidi da ti kažem, mi koji smo podavani znacima slobodni, da kažemo, mi smo bolji od ovih što su zauzeti. A šta znači to? U kom smislu? Ovi koji su bravi, gori su od nas. Ali u kom smislu? Kako? Pa, da ti nacitam sad oči. Pa ne, nego prosto da bi bilo razumnije. Ja samo smatram da vi niste definitivno pravo jer nisu svi ljudi isti. Ja sam potpuno u pravu, verujte meni. Sad ne mogu da složim s vama. Ja imam mnogo iskustva, ja ti ovo govorim sa iskustvom. Samo nešto da vam kažem. Ako je neko... Izvijete, pitanje, jesi ti samo jednom budan? Jesam, razvedena i sad sam sretna. Imala si još jedan brak? Imala sam brak. I sad si u drugom braku? Nisam u braku. Ko je rekao da sam u braku? A, dobro. Ja sam samo u srećnoj vezi, hvala Bogu. E sad još da vam kažem, ne mogu da složim s vama pitanje jedne stvari i to definitivno ne mogu. Nisu svi ljudi, svi muškarci, sve žene podjednaki. Svi smo individue za sebe. I ako vi volite crno, ja možda volim belo. Ako on voli da provodi vreme sa svojom suprugom negde večeras u šetnji, a potom ode da popije s njom to vino, tako čuveno, ne znači... Vino ne odustavamo. Možda vi na njegovom mjestu ne biste proveli... A što misliš ti da ne? Proveli večer sa svojom suprugom, sad tišli s drugarima na pivo, sad lupam sad. Ja ne pijem pivo, ali ja šetam isto. Zašto zaključak da su ovi koji su zauzeti sretni muškarci u pitanju ljubavi gori od ljudi koji su razvedeni ili koji su samci? Zašto taj zaključak? Mene to sad iznerviralo. To mora biti druga emisija sa drugom temom. Zato što smatram da to nije tačno. I zaista nije tačno, jer smo svi posebni. Svi smo individue. Svi imamo način razmišljenja drugačiji. Ja ne moram složiti ni sa njom, ni sa njom. Imam svoj način razmišljenja. Meni je moj muškarac dobar što nema vremena, mi ne izlazimo, on je vremena skita. Mi se volimo, odemo, pojedemo, nešto popijemo i tako dalje. Što treba sad da mu zameram? Što sad treba da mu zameram? Što on sad nema vremena sad da luduje svaku noć u diskoteci? Ili da dolazi na moje nastupe i tako dalje? Ti misliš da ima vremena da ja ludujem? Ne, niste me razumeli. Pa ja nemam vremena, verujte i meni. Da svi nalazimo momente uživanja na različite načine. Da svi imamo ventil individualan za svakog od nas. Da nekog ispunjavaju ove stvari, a neko gone. Neko voli ovakve žene, a neko voli onakve. Tema je bila sve samo šta je lepa žena. I vi svi treba da se složimo ili ne, da je lepa žena jedna negovana, normalna žena, sposobna. E, i Mirna, hvala što ste se vratili upravo na lepotu žene. Da pogledamo u to ime i vidimo Michael Jacksona kroz različite godine i operacije i možda bi bilo dobro da otvorimo i tu temu kada je u pitanju lepota žene, ali i muškarca kao što smo mogli da vidimo u ovom slučaju. Natalija, možda biste vi bili dobri da prosto započnete ovu temu. Da li se lepota žene sada ogleda i kroz te estetske korekcije? I koliko to stvarno može ženu da unapredi, da kažem, a koliko da je i unakazi? Apsolutno može da unapredi, može da pomogne, da kažemo da idemo u toj nezi negde malo korak dalje, prosto sa vremenom i sa svime što nam je na raspolaganju.
ali Michael Jackson sad, na primer, je klasičan primer onoga što se, nažalost, što vidim da se dešava i našim ženama ovde, da kad krenu sa tim intervencijama, da li su one hiruške ili minimalno invazivne, nije ni važno, da znaju da se izgube u tome i da prelaze u jedan ekstrem koji definitivno ne doprinosi njihovoj lepoti, nego ih ruži na sve načine, a što je najgore, što postaju jako nesrećne. Znači, tu već treba uključiti i psihijatre i psihologe u taj deo, jer tu nijedna operacija, nijedna intervencija, nijedan tretman ne može da im vrati ono što su u jednom trenutku prosto prešle neku granicu koja ide u taj bespovrat. I to je jako, jako teško. Ne bih rekla da je to generalno tako, ali viđam i dešava se. A da li zaista može da se stvori ta adikcija? Da sad nevezano da li su one zadovoljne u sebi ili nisu? Znači, može da to nema granicu? Može. Krenu od jedne stvari i, znači, sredili su grudi, onda moraju liposukciju. Pa kad su radili liposukciju, mora i nos. Pa kad su radili nos, moraju i kapke. Pa kad su radili kapke, moraju i bradu. I to, fokus im je na tome šta su uradili, a šta nisu uradili. Znači, njihov odraz se njima ne dopada. Nemaju više dobar osjećaj prema sebi, svom odrazu u ogledalu. I da, to su baš onako teške stvari. A znate sad šta me zanima, zapravo ovo je važno pitanje. Da. Vi, kao neko koje sa te druge strane, kada primetite takvu situaciju, da li se potrudite da urgirate da osobu odviknete od toga, odnosno da ne ispunite njene želje i da odbijete da pružite tu uslugu, ili ipak na kraju ono što se kaže da potrošač zna bolje? Pa znate kako, u mojoj praksi je tako da, mislim, tako i moja ordinacija koja je nud, znači, meni dolaze pacijenti koji traže jedan određeni look koji je prirodan. Znači, oni žele da kad izađu od mene, da izgledaju bolje, ali da to niko ne primeti. I to je to što ja radim. Imam jako puno kolega koji su fantastični lekari i stvarno super rade i sve to, ali svako ima neki svoj, kao umetnik, jel? Svaki, neki svoj način rada i to što je njemu u oku lepo. Meni je lepo samo ono što će da pomogne toj nekoj prirodnoj lepoti i svakako ne ono što je preterano. I mora malo da se gleda to da, na primjer, nekoj mladoj devojci možda malo veća usta mogu jako lepo da stoje i da potpune to njenu, kad baš hoće, jel? A jednoj starijoj osobi nikako, jer izgledaće groteskno sa tim, jel? I sada tu morate da budete negde i psiholog i da utičete na svoje pacijente i vi kao lekar morate da znate kako vi hoćete da otpustite svog pacijente, pa na kraju krajeva možda i da odbijete određenu proceduru. Jer, da, jer prosto nije adekvatna, ali uspeva meni to jer pacijent traži mene. Znači, on nađe sebi svog lekara i onda u suštini nemam baš tako puno. Imam ih, ali ne puno. Jasno. I eto, pomenuli ste to da uglavnom dolaze, a da se ne primeti. Da. Pavle, vi kao muškarac, da li možete da primetite na ženi da je nešto radila ili ipak ne? Naravno. Ovo je bilo toliko sigurno. Evo, kao muškarac sam mnogo nedostataka. Ja zaista ne važim za lepog muškarca i znam što su mi nedostaci, ali nikada sebi ništa ne bih radio. Umem da primetim odmah, zaista mogu i čak sam se nekoliko puta sa ortacima kladio ako sedimo u baru i kažem, brate, ima hialuron 100%. Čak znam i koliko je botoksa. I tako se razumete, znači gde što ide. Da ga zaposlim. Da, ne treba da me zaposlite, ali da vam kažem, jako podržavam vaš stav, pogotovo vidim da je vaš stav prema mladim ljudima roditeljski stav, da ne treba da se unakaze, a podržavam i sa profesionalne strane, jer vam ne treba antireklama. Da se razumemo. Ko vam je radio, doktorka Natalija, pa svaka je čast, unakazila te je. Mislim da u svemu, u životu generalno, pogotovo kad su ovakve stvari u pitanju, treba naći meru.
Ja stalno pominjem dva primjera. Jedan primjer je iz kinematografije, to je uloga Jennifer Aniston kao Rachel Green, koja da nije uradila nos, koji je bio užasan po svim parametrima, nećemo sad o individualnoj percepciji lepote, ona ne bi bila Rachel Green, jel tako? A druga osoba je iz stvarnog sveta, nije fiktivna ličnost, zove se Donatella Versace, koja je jedna apsolutno, mogu da kažem, grdoba. Ono više nije humano na što žena liči. Ali evo, baš sam skoro upoznao, pa mislim, ljudi, ovo je emisija za narod, ovo je narodska emisija, možemo mi sad da pričamo ovdje neku nomenklaturu furamo, ali Donatella Versace ne liči ni na šta. Ona žena liči na iznošenu čarapu. Frika. Dobro ste otvorili zapravo tu temu, jer će mi kasnije da pogledamo prvo, jedan prilog. Nije, za moje oči nije higijenski, kako vam objasnim. Ali eto, opet da se vratimo na muško-žensku priču, ja sam skoro razgovarao sa svojim prijateljem koji mi je priznao da se navukao na botoks. Ja sam bio frapiran. Mm-hmm. Zaista, znači da, imamo i tu verziju da su muškarci koji se navukao na botoks. Ja sve vreme gledam šta je on tu radio, to meni ništa nije jasno. Znači, dobro je urađeno, tako. Ali on kaže da se navukao na botoks. E sad... Možda je rađen protiv znojenja, pa da ste primetili. Pa ne znam šta je, uglavnom... ja znam da ja nikada sebi ništa ne bih radio, iako znam da imam strehu na čelu da mogu da pušim na kiši da ne pokisnem, iako znam... Znači, ja kad sam prvi put bio na televiziji sa nekih 16 godina, mislim da sam klempao. Ja zapravo nosat. To je to. Ali nikad ništa ne bih radio na sebi i mislim da je... Ako ne nađeš meru u tome da zaista možeš, da vi imate malo hialurona gore, tako? Deca gledaju, nemojte sada to da pominu. Mislim da... Ali poštujem, ali kao što je rekla doktorka, da se... Sa meru. Pa, ne samo sa merom, nego da ne odudara od prirodnog. Mm-hmm. Prirodnog recimo, ja imam jako, jako veliki problem u svojoj glavi, što mislim da imam previše sedih, da sam mnogo rano osedeo. I sad kada bih našao nešto što bi možda prelilo te seda da se ne vidi da sam, ja bih to možda i uradio, ali mislim da to ne postoji. Zaista bih voleo, jer stvarno mislim da sam previše sed za svojih 36 godina i kao kad bi se nešto našlo, ali da se ne... Sad znamo koliko imaš, 36. 36, da. Dobro. A mene zanima zapravo, Mirna, verovatno imate... A zašto to tako, doktore? Mlac. Ej, mlac sam. Ti razmišljao sedima sa 36. A u doktore, pa stvarno ih ima previše. Reći ti ja koliko ja imam, na pauzi. Evo, previše. Ok, pričat ćemo o mnogo čemu, koliko vidim. Pa nije tajna, reću je, staj problem. Ne krim ja ništa. Pa hoćete da kažete? 61. Eto, i to smo rešili. Uglavnom, eto, pre nego što... Odemo na tu pauzu, pošto vidim da će nekima biti vrlo, vrlo neophodna. Mirna, kao neko ko se kreće u polju, kako kažem, u svetu estrade, uopšteno si sa dosta ljudi, imaš i drugarice, verovatno. Kakva je situacija sa te ženske strane? Koliko su one, koliko se upuštaju u te estetske korekcije i koliko zaista to smatraju da im utiče na samopouzdanje? I da su lepše. Sad je na ovo trebala da da odgovor doktorka. Po meni, estetska hirurgija je napravljena da se prvo reše neki osnovni problemi. Tako. A onda da se nadomesti i ona poneka naša želja, ali po meni treba biti u granicama normale. Ja sam imala okršaj sa estetskom medicinom i ne bih voljela nikad, generalno, ni da pričam o tome, a kamoli da ponovim situaciju. Mislim, ljudi koji prate moj rad znaju što se meni desilo. Ali što se tiče lica i tih nekih vidljivih, ono prvih vidljivih stvari, sam skeptik. Mene je generalno strah. Svi se bojimo starosti. To je, mislim, nešto što nam sleduje svima. S tom činjenicom moramo da se pomirimo. Svako od nas će dobiti i bore i baš kako kažu, brada padne, ne znam šta se sve desi, ili upadne, kako se već žargonski kaže. Ja sam pristalica konstantne nege. Rene. Eto, videli smo i ovu negativnu stranu koliko nepravilne estetske korekcije i bilo kakvi hirurški zahvati mogu zaista da odmognu
čoveku i mislim tu već više nije reč ni o lepoti ili ne lepoti, nego o zdravlju. Šta kažete, doktorka, na to? Pa vrlo je važno kome se obraćate i da idete kod nekoga ko je stvarno certificirani lekar. Znači, u ovom slučaju to su plastični hirurzi koji su se specijalizovali za tu neku estetsku hirurgiju. I to je mnogo, mnogo važno da odete ne bilo gde, kao što smo imali one primere pre par godina da su neki pacijenti unakaženi od nekoga ko nije ni lekara, kamoli hirurg. Tako je, pa imali smo slučajeve gde frizerka tako ili maser otvore salon je, i tu je, vrše tako je, estetski. To je baš teško. I dalje se borimo, na primjer, na mom polju sa nekim biopolimerima, silikonima u ustima i u licu koje su još pre par godina obrizgavali. Čak mislim da i dan danas neki lekari ili već ko radi i da se posle izvesnog vremena naprave tolike nepravilnosti koje posle mora hiruški odstraniti. Definitivno sam pogovornik toga da šta god se ubrizga u svoje telo da treba da bude provereno, da to treba da bude što kažu approved, jel, da bude kako se kaže, registrovano, jel, i dozvoljeno. To je jedna stvar. I druga stvar da se razgrađuje samo. Znači, ne neki preparati koji će tu da stoje maltene za uvek. Oni će uvek mogu da daju neku reakciju posle izvesnog vremena. Tako da svi materijali treba da budu razgradivi. To možda nekome zvuči glupo zato što je platio novac i sada mora ponovo da plati jer se to razgradilo. Ali moramo da budemo svesni toga da se mi menjamo. Svakim danom ustanemo, legnemo posle izvesnog vremena, naše lice se menja, zemljena teža utiče na našu kožu i tako dalje. Znači, da bi mogli da ispratimo taj neki prirodni luk, nešto tu mora i možda malo da ode pa da ga opet malo dodamo. Tako da, eto, ali veliki, veliki problem je ovo što smo videli sada u ovom prilogu, su ti silikoni i materijali koji prave te neke biofilmove, pa zapalenja, infekcije i tako dalje, nekroze itd. Znači, baš veliki problem. Ali kako sad da običan građanin ili građanka, kako oni da prepoznaju šta je to i gde je to? Jer neko ide samo sa tim uviđajem, želim da budem lep, video sam da ima kod vas i to je to. Odabir lekara, odabir klinike kome ćete da se poverite, to je jedna stvar. I druga stvar, tražite sertifikate. Kad radite velike stvari, velike operacije, morate da tražite šta je tu implantovano, mislim, šta je stavljeno. Eto, to je jedino. To je luksuz. Mislim, ajde da izuzmemo pacijente koji su, ne znam, zbog raka dojke, pa su izgubili dojku, pa je stavljena druga dojka i tako dalje. To da izmislimo te pacijente. Ovo ostalo što je isključivo estetski, to je jedan luksus koji nije to tek tako, evo idem sada u operaciju, evo sad ću ja u anesteziju, evo sad ću ja da stavim sebi neke implante koje mogu da budu i najbolji, pa opet posle mogu da naprave probleme sa, ne znam, inkapsuliranjem i tako dalje i tako dalje, sad ne idem u detalje. Tako da vrlo treba razmisliti, biti svestan da je to nešto što mi radimo u svome telu i što može i da napravi jednu reakciju našeg tela koja će možda da to odbije. Vrlo važno da idete kod nekoga ko će da vam sve objasni i u koga imate poverenje. A eto, Mirne, sad se setih, pomenula je onu sigurnost uopšteno još na početku, da prosto kada žena zna sa sobom na čemu je i koliko da će to sve i da traje, čim ona krene da gleda, jao, kako mi ovo stoji ili ne stoji, to nekako pukne. Koliko ta ženska nesigurnost može da odvede u ovakve situacije? Može mnogo, zasigurno. Zasigurno. Ali mi moramo da shvatimo ono što sam malo prerekla. Mi ljudi starimo. Moramo se pomirimo s činjenicom da mora da postoji neki proces starenja kod svih nas. Ali ljudima je to danas, kako gledamo, teže nego ikad. Ne možemo da se zaledimo. Možemo samo da se potrudimo, da se iznegujemo, da ispratimo to, da ublažimo na neke manje invazivne načine, odlaskom kod doktorke i kod njenih kolega,
ali nekim pretarivanjem nećemo da postignemo ništa što je lepo, ako već pričamo o lepim ženama. Možemo da postignemo da budemo zategnuti, ali koliko ćemo biti lepi? Na kraju krajeva, koliko ćemo biti lepi tom muškarcu? Evo, šta kažete vi, Aleksandre? Ja sam potpuno protivnik bilo kakvih intervencija, osim u zdravstvene svrhe, zato što smatram da je čovek prirodno najlepši, dala mu je priroda, genetika, iz porodice i kad nije rađeno pre 200-300 godina, zašto bi to sad se radilo? Ali, novi način života, prvi, moje familija su isto vrhunski estetski hiruzi, moj brat Miroslav Đorđević, dok profesor, on menja polove, radi na klinici. Ja kod njega, kad dođem, ja pobignem. Prvi sprat, grudi, drugi sprat, dupe, treći sprat, lice. To se radi. Mislim da njima treba ozbiljan psihijatar, ozbiljan, pre svega toga. Užasavam se majki koji svoje devojke časte čerke sa 18-20 godina to. Evo doktorka. Ona je tipičan primjer, radi to, a žena, pa svim normalno, vidiš. Prirodna lepota, osmijeh, ženstvena. I oni kad dođu, vide s njom, porazgovaraju, oni svi treba se vrate. Da vide i njen primjer. Ja razumijem te neke devojke, pod navodnim znacima, 40 plus, koji hvataju godine. Ali svake godine imaju svoj šarm struke medicine, gdje vi jednostavno imate jedan tok života koji će doći do kraja života. Kad ste mladi, to je sve lepo, lakše. Kad idete godinama 30, 40, pa kad kaže 50 plus, e onda kola krenu nizbrdo. Bilo žensko, bilo muško, teže ulaziš u automobil, bole te ruke, noge. E onda radiš na svom mozgu. Da budeš u prirodi, da se družiš ko ti odgovara, da popije s osobom čašu vina koja ti odgovara. Da piješ vino koja ti odgovara. Ali ne odmah. Ne odmah. Tako je, to su ove godine. Kažem, vidi. Ne mislim se da malo šalim. Jedan od poruka je, pošto ja imam neku svoju vinariju i vina, bavim se vinima i sobija. Znači, naučio me Francuz. Da bi ti neku ženu osvojio, treba da popijete tri vrste taj dan vina. Prvo se pije belo, pa se pije roze, a onda ide za kraj crno. Ali kako vi sada znate da ste osvojili zbog vas, a ne zbog tri različite vrste vina? A vidi se to, to se vidi. To ne vidite. Da pustite film bez tona, to se vidi. Ovi ovdje što su nakažavaju, ovi tu što to rade, vidite. Meni je neshvatljivo, a znam osobe, ko ima 40 kg, a pravi slikone pece. To što ne uklapa se u njenu visinu, konfiguraciju, ona se pravi budalu. Ali njoj je bitno da ona to negdje vidjela, a ne razume da treba da nosi te grudi. Treba da nosi organizam taj. A šta ako ima pored sebe druge probleme sa leđima i tako dalje? Odmah ne ga ostavi ujutru. Ali ne, znate šta, ima stvarno muškaraca, pogotovo ovi Balkanaca, da kažem. Evo, skoro sam sedela s nekim koji je rekao, moja žena... Ja ženu bez silikona i, ne znam, umetaka dugom plavom kosom, ne znam, nadogradnjom, ne pogleda. To su neostvareni muškarci koji nemaju veze sa životom. Znači, ima i to. I svako ima pravo na to. I ta žena je budala koja poša to muškarci. Stvarno mislim da nikoga ja ne osuđujem zato što voli da ima velike grudi, male grudi. To je, svako ima pravo sa svojim telom da radi ono što hoće i to je apsolutno legitimno i ko smo u stvari mi svi da bilo koga osuđujemo za bilo šta. Naravno da ćemo mi reći meni se ovo dopada, ovo je neka estetika koja meni prija ili mi ne prija ili tako dalje. Ali sad baš svakome pokazati prstom na svakoga ja ovo vidi ovo, mislim da i to nije baš kulturno. Dobro, mi to ni ne radimo, još je ovo je zaista zdravstveno probleme. Sa druge strane, kažem, treba biti vrlo oprezan. E, pa upravo zato. Znači, da malo je postalo to kao, ma dobro, aj, sad ću ja to. Sad ću ja to, pa sad ću ja malo operaciju, pa sad ću ja malo ovo. Nije to samo tek tako. To su ozbiljne stvari i treba im ozbiljno pristupiti. Da, dobro, kao. I samo, evo, neko nam je na vezi. Dobar dan, da li se čujemo? Da. Izvolite, u programu ste. Ja sam u emisiji. Jeste, čujemo vas.
Htela bih samo da se obratim, u stvari da pozovem prvo sve u studiju, posebno doktora Stojanović Aleksandra i jedno pitanje za njega. Slušamo. Pitanje za njega, da li je svaka žena lepa koja je zdrava? Jel možete da ponovite pitanje? Da li je za mene svaka žena je lepa na svoj način ako je zdrava? Aha. A ja imam problem u njegovoj bolnici. Da je on direktor. Hvala vam na uključenju i pitanju. Kakav problem imate u mojoj bolnici? Reste, kakav problem imate? Ništa, iako imam bolove s njim. Da vas neko čuje dva minute i izbate vas napolje. Dođite kod me na kafu. Dođite kod me na kafu bilo koji dan od 10 priviću, pa ćemo reći vaš problem. Molim? Dođete bilo koji dan od 10 kod mene, rešit ćemo vaš problem. Da popijemo kafu. Da vam kažem, vaša sekretarica mi je rekao da će mi ona javiti. Ja ne javljam, dođete kod mene bez sekretarice Katarine na kafu kad dođete da popijemo kafu i rešit ćemo problem. Slobodno. Hvala vam. Eto, čuli ste, samo da kažem jednu stvar, vidite, ta prirodna lepota, svi mi malo matoriji stariji se slažemo u tome da je ona neprevaziđena. Mlađi drugačije razmišljaju. Meni je drago što moja deca o tome ne razmišljaju. Iako su oni normalni, lepi, sve to, to je meni drago. Ali meni nije drago što se od moje ćerke Smiljane drugarice unakažavaju, od mog sina, ko što kaže, i muškarci rade. I oni imaju. E sad, kad muškarac tera svoju ženu, da ima petice, pa kaže malo, ajde šesticu, pa ajde sedmicu, da tera dalje, pada ovo. I onda on kad nju dovede, ja znam takvi bar 50-ak, ona izgleda kao voštana figura iz nekog muzeja. Ona ni nešta ne liči, a on na sebi ništa nije radio. Ništa. On ostao onaka. Onda je nemo kada, dobro, što ti ovu ženu unakazi? Pa kaže, vidi, zato što je volim. A što sebe nisu unakazio? Mogu si sebi da radiš isto ovo. Isto to si ne uradio. Samo malo ispravke to. Ali, muškarci nekada, zahvaljujući svojoj slabosti, problemom ljubomore, a ljubomora je najgora, kad ljubomora uđe u jabuku, nju crv pojede, a ljubomora dolazi iz porodice, ne svana, nijedan brak se neće razvaliti svana, nego u kući. Mm-hmm. Kad dođeš u tu se, to, e ti muškarci, tu svoju ženu, ili poistovećuju tamo tu, a istovremeno ima ljubavnicu koja ne radi korekcije nikad. A ženi dao da se radi. I sad on ženi nameće, diže lestvicu da ona što više preskače i da jednog dana se saplete od tu pa da dole padne pa da se razbije, a ljubavnica ne. I onda je tu problem, a takvih ima dosta, verujte meni, ja znam. Ja mogu da pričam otvoreno, ja sam čovjek koji nikome ne polažem račun, ni večera, ni sutra, ni popodne. Potpuno je zavisan i svi me znaju da li će njima dopast, to je njihova stvar. Ali me vole ljudi. I jako me cenije kad me zavisi na ulici, što kaže cu. Ali vidite, ta estetika, svaki estetski hirurg otvore zadnji novac. I jako na kraju pristajeno. Jako su redki primjeri da neko njih savjetuje. Jer vidite, on je došao zbog novca. On je možda kaže, ali već ta osoba, znam, je već u svojoj glavi snimila kakve hoće grudi, kakve ona hoće. Ona već zna. Može o njoj da priča, tu su promjene 1 milimetra. Kad se to sve dogodi, on mora njoj da kaže, gospođo, devojko, starije, otiđite kod psihijata da on kaže par rečenica. Šta su posljedice? Vidite, ne razmišljajući, mnoge čerke kopiraju majke. Šeći na majku. Da bude majka. A majke se unakazile pa je više niko neće. Imaš osjećaj ne da si sa ženom, nego da nisu ustavljeni ustavljeni osjetiš. Kako ćeš ti da osjetiš kao muškarac kad pipneš grudi? Nema osjećaja. Kako se osjeća? Tako, gospodine. Nema osjećaja nikakvog. Kakav je to užitak? Hajde sad da ne skrenemo mnogo sa teme. Imamo neki, da nešto osjetiš, šta osjetiš po ništa.
Jeste li to? Eto, ajde baš onda da se vratimo da se u to neko na plaži, vreme lepotice most. Iz 80-ih. Da vidimo, to videli smo i neke od lepotica 80-ih. Pavle, koliko se izgubila ta elegancija žene koja je povezivana upravo sa tim nekim godinama? Evo, ja upravo gledam fotografije Margite Stefanović, pokojne klajoturistkinje iz grupe EKV i mislim da je ona pravi egzemplar onoga što sam govorio u prethodnom delu emisije o tome koliko jedna emocionalna, intelektualna kompletnost i ono što je iznutra duhovno zrači iz polja. Ja sam odvijek bio fasciniran pojavom te devojke koje... Mada ste izabrali baš ličnost koja, ja mislim, ni ne može da se upoređuje, nevezano za bilo koje i vreme i eleganciju. Ali i... da vam kažem jednu stvar. Ona je jedan jako tragičan primer tragičnog junaka tog novog talasa koji se desio tih godina. Ja sam bio mali, ali znam dosta o tome, pošto sam primarno, ajde da kažemo, rock pevač. Ona je tragičan primer toga koliko nije Bog iznivelisao sav taj talenat, svu tu inteligenciju, svu tu divnu spoljašnju lepotu. Ona imala savršene crte lice, savršene oči, divnu kosu, ali je imala neke druge demone koji su je odveli tamo gdje su je odveli i tako dalje. Ali baš sam se rastužio kad sam video, ali sam se obradovao jer sam vidio da ste je uzeli kao primer lepotice iz 80-ih. Ali tvoje pitanje je koliko se izgubio. Da ti kažem jednu stvar. Sve zavisi od toga s kakvim se ljudima družiš, kakva mesta posećuješ i ako smo već kod društvenih mreža, na čije profile odlaziš. Ja mislim da je uvek u svakom žitu bilo kukolja. Samo je poenta da li ti... nije samo poenta šta ti nađeš, nego poenta je šta ti tražiš. Mi smo sada malo čak i previše osudili današnje vreme, moje mišljenje. Eto, sad su svi ovakvi, sad su svi onakvi. A taj Michael Jackson isti počeo da se kvari onog trenutka kada više nije znao šta će samo od sebe. Donatella Versace kad nije znao šta će samo od sebe sa tuđim parama, sa bratovljenim parama. Ja kažem, postoje tri vrste osoba. Znači, oni koji znaju šta hoće, oni koji ne znaju šta hoće i oni koji ne znaju šta će sami od sebe. Hteo sam da se nadovežem malo pre na vas, jer ste pomenuli luksuz. Upravo je taj luksuz doveo do pojave tih, ajde nećemo više o ženama, nego tih osoba koje su izgubile potpuno svaku vrstu, svaku crtu onog unutrašnjeg, alogirajući na ono spoljašnje. To je toliko otišlo u ekstrem. Kada ti si toliko uspešan, toliko moćan, jer znate vi da Michael Jackson i Freddie Mercury nisu uspeli da snime nikad svoj duet, jer je Michael Jackson insistirao da se vreme u studiju bude njihova lama. Da bude njegova lama. On vodi lamu. George Clooney ima svinju. Pa dajte, jel ljudima i svinjama mesto u istom krevetu? Ne. Znači, on toliko nije znao šta će sam od sebe da je počeo da unakažava svoje lice, kao ta Donatella. A mislim da vi znate mnogo bolje nego ja dokle su ljudi spremni da idu kada ne znaju što će sami od sebe, da oni plaćaju milione da budu kao Ken, milion da budem kao Barbie, onaj tip iz Australije što želi da postane gušter. Tako mislim. To su već ekstremi. Ali kažem vam, znači, svako vreme ima svoje tipove dekadentnosti, ako je dekadencija u ovom slučaju preterivanje u estetskoj hirurgiji, ok, sada je toga sve više. Ali ja se opet vraćam na onu dobru stranu mas medija, jeste što valjda postoji, vi to znate kao lekari bolje nego ja kao književnik, meni je psihologija bila zaista onako marginalna, ali učenje po modelu treba da bude jedno od osnovnih učenja kada se gradi ličnost. Ne samo na osnovu šta bih ja voleo da postanem ili na osnovu što vidim da nešto valja, nego prvo vidim ono što ne valja. To ne želim da budem, to ne želim da postanem, zar ne? A mislim da taj materijalni moment u mnogome čini da ljudi postanu izvitopereni u svojim glavama i onda da im težnje, htenja, želje
shodno, nažalost, nažalost, mogućnostima budu takve. I onda to odlazi u jedan ekstrem. Mirna, koliko je tu zapravo i uloga roditelja važna? Mnogo važna. Kada pričamo o mladim ličnostima. Ja samo ovdje kažem da sam stvarno, znam da sam odradila dobar posao po pitanju toga, zato što se bavim poslom kojim se bavim, gdje ima stvarno svega i svačega, ajde novine, hajde tabloidi, oblači se ovako, scenski nastup, vuče sam po sebi neki naš novi look i tako dalje, tabloidnih priča, a opet imam jednog vaspitanog momka u kući koga sam očigledno odgajila na pravi način, to jest koji je imao ipak iza tih kamera pravi primjer kako treba da izgleda, da se ponaša mama. Zašto to kaže? Zato što je to jedno vaspitano dete koje ceni neke prave vrednosti, a ne zavisi toga šta će ko da kaže, ni da li ima ovakve patike ili onakve patike. To je dečko koji nije iskompleksiran da mora da ima nešto markirano, nego se oblači i ponaša normalno. Mislim da sve iz kuće potiče. Znači, ono što je rekao, 20% je genetika, onda ide ono u što gledaš dok odrastaš i primjer na kome se učiš, a zatim društvo oko tebe i karakter. A koliko karakter. Je recimo vama u vašem poslu teško, mislim, vremenom kako ulazite u medije i naravno koja to ima tu sreću da stvarno i bude popularan i prosto osjeti ceo taj deo karijere koju ona nosi, imate između ostalog priliku da budete u časopisima, da vrlo dobro znate šta je realno, a šta nije realno, dobre. Jer znate da se to sve nekako ulepšava. Koliko, recimo, ženama u vašem poslu, ne morate nužno biti i vi, ali uopšteno ženama, koliko im je teško da zaista ostanu na zemlji i da ne pobegnu iz te realnosti lepog i da ostanu na kraju dana u redu sa sobom i da su vrlo svesne, aha, ovo su mi ovdje ispravili tako i tako ili opet ovo tako... Opet zavisi od toga ko si ti zaista, ko si ti prvo ovdje, mentalno. Šta je to čemu ti težiš? Da li ti želiš da ostaneš dostojna sebe same, da budeš to što zaista ti jesi jer voliš to što ti jesi, ili ipak pribegavaš da budeš neko ko zaista nisi. Neko, imaš nekog idola, pa eto, priželjkuješ da budeš baš to nešto što se tebi sviđa kod nekog drugog. Pa onda dolazi do menjanja konstantnog, znači što psihičkog, to tako i fizičkog. Sve zavisi od osobe do osobe. Ali... Mislim da su osobe koje su ostale na zemlji jake osobe. To je sigurno. A Aleksandre, koliko žene... hajde da kažem poslušne žene, koliko su one muškarcima lepe i da li su? Pa vidi, gledaš neki stari film iz 70. godine, ali njemu pere noge. Imaš i tako i bilo? Tako je bilo. I danas imaš muškaraca koji to traže. E sad, da će tako da nađu? Ja sam preno par godina bio u jednom lovu u Šipovu, Republika Srpska. I mi smo tamo bili. Bili smo u lovu i na jednoj livadi bile su ovce i jedna devojka koja je čula te valja ovce. Dobro. Mi kad smo vidjeli koliko ona lepa, koliko ona zanimljiva, ali ona je na selu potpuno zapuštena, nije sređena, ima prirodnu lepotu. I kad smo mi s njom razgovarali, ona je nas impresionirala sve koji smo tu bili, kako ona razmišlja i kako ona traži muškarca da ona njemu ugodi. Kaže, momču, mužu ja da ugodim sve što on bude telio. Mi smo bili fascinirani da tako uopšte nešto postoji. Čuva ovce na livadi u Šipovu. Ona jadna traži da upozna nekog muškarca da mu ugodi. Pa je vama to lepo ili nije? Meni nije. Ja bih volio, ja sam rekao na početku, sve što dobiješ na tasti ne valja. Pavle? Ja sam to vrlo detaljno objasnio. U stvari jeste, ali da li... Njihova ratobornost mene privlači i to je, već smo se tu složili. Jasno, ali da li ta ratobornost treba ipak da ima neke granice? Naravno treba da ima granice. Koje su to granice? Pa to su granice opet koje... isključivo moraju da budu oličenje onoga što ona nosi iz kuće, to jest njeno kućno vaspitanje. Da nešto kažem, ja imam jedno načelo kog se vrlo, vrlo striktno držim,
a to je da u svakoj vrsti odnosa bio taj odnos kolegijalni, bio taj odnos dete-roditelj, bio taj odnos ljubavnički, bio taj odnos neprijatelj sa neprijateljem, može da postoji svakojaka vrsta emocije. Apsolutno postoji svaka vrsta emocije. Ali moment poštovanja ne sme da izostane. Znači, mislim da je poštovanje nešto što održava jedan red, jedan civilizacijski red generalno na svetu, znači na kugli zemaljskog, to je poštovanje, objektivnost i kućno vaspitanje. Tako da su to tri elementa koji su apsolutno poželjni, ako smo i poželjni po životnom načelu, valjda govorim i o ženama. Znači, objektivnost, kućno vaspitanje i poštovanje prema partneru. Mislim da je to nešto što čini ženu još kompletnijom, ako može biti kompletnijom od toga ako je i duhovno i fizički lepo. A da li možemo da kažemo da je upravo to ono što muškarci najviše cene kod žena? Ej, tu sad ili moram to... da se složim sa Mirnom 3000% ljudi. U medicini jedan, nisu dva. Da jeste tako, onda bi svaki organizam bio isti. Ja ne znam šta moje prijatelje i šta drugi muškarce čini srećnim i zadovoljnim. Opet možemo da pričamo o milion vrsta zadovoljstva koje nečije društvo može da ti pruži i odnos sa partnerom koji može da ti pruži. I nikako ne mogu da kažem, eto, muškaraca koji je normalan, njega će to najviše privući, najviše zanimati. To su jako, jako relativne kategorije, o njima ne treba raspravljati kao uostalom o bilo čemu što je stvar ukusa. Opet, ja ukus nikada ne uzimam kao, ja sam rekao da je za mene nivo, postoji nivo po kome se nešto kada o nečemu pričamo, ne ukus konkretno, ali ajde neka bude to neki univerzalni odgovor, ali nikako ga ne možemo staviti kao tačan. Možemo ga staviti pored milion kao još jednu kućicu koju možeš ili ne možeš zaokružiti. Naravno. Tako da nismo svi isti. Ja imam dosta prijatelja koje radi da budu u toksičnoj vezi. Ja verujem da svako od nas ima u svom okruženju bar jednog druga ili drugaricu, prijatelje, prijateljicu koji su u toksičnoj vezi, ali to ih radi. Jednostavno, on ne može da funkcioniše. On je zavisnik od negativnih događaja u svom životu. Ja to drugačije ne mogu da opišem. Da li to jeste? Jeste i psiholozi, kažu to već neki patološki. Moja supruga stalno govori, ja bih njoj rekla, ostavi budalu. A ja vidim da je njoj ekstra. Ona drugačije ne bi umela. Jeste, ali to su sad već neke druge stvari. Znači da je nije ekstra kad bude našla drugog. Ne znam, ali vidi, ne mogu to drugačije. Ja stalno ulazim u njihovu branšu. Kad bude našla drugog. Kao da je klinička stvar. Ne, to jeste patološki psiholog. Kao da je neko ovisan o konstantnoj turbulenciji u svojoj vezi. Pritisku, tako. I to toliko deluje toksično i negativno sa strane. A da pitaš oboje da li su srećni, jesu. Ne mogu da kažem da podržavam, ne mogu da kažem da razumem. Ali dešava se. Obično takvim vezama je obično jedna od te dve osobe narcisoidna. To jest ima problem sa narcisoidom. Možda, ozbiljno. A da mi ne bi sad otišli u te psihološke teme, mada i ovo značajno, naći će se možda u nekim narednim danima kod nas. Hajde da pogledamo i poslednji prilog za danas. U pitanju su naše poznate glumice. Aleksandre, vi ste trenutno prokomentarisali nešto vrlo interesantno, a to je da sve one nisu imale sreće u ljubavi. Da li to znači? Ne, nisu imali sreće jer lepa žena izazov. Đavolji posao. Đavolji posao. Ali rekli smo da je to super da se žena... Jeste za nas, ali nije za njih. Za njih nije. Mnogo bolju prođu one što su ovako srednje. One se izvuku i tu, a ove, boga mi, lepe, one nose lepotu, a lepota moraš da bude potumačena na razne načine. Na razne. Da, pa neki kažu da ta prevelika lepota sa sobom donosi neku kletvu. Kletvu i druga stvar, kako bi ja to rekao ovako, imaju problem. Lepa žena je stalno u centru.
nikad se ne pomera i ona ne može stalno da bude tako ovako, znači jednostavno, a muškarci to gledaju drugačije. Da li ona za jedan dan, za tri dana, za mesec, za godinu, za ceo život, obično bude ono što sam rekao prva, dva, tri. Šta kažete vi, Mirna? Lepu ženu može da zadrži samo muškarac koji je jednostavno jak, zadovoljan sam sobom. Jedan muškarac koji je siguran u sebe. A koliko takvi zadrži? Ima reći, ajde. Ima ih. Ja ću ti reći koliko ima, 0,1%. A kako sad vi to možete da znate? E, ja sam muškarac. Pa, vidite sad opet, znači, vi donosite zaključak onako, mogu ja tako, ja vam sad Veruj kažem. Veruj mi, znači, jednog dana ćeš reći, onaj ludi doktor bio u pravu. Vidjet ćeš, polako. Nemo se tako, ja znam, ne bi... Ja poznajem dosta samouverenih muškaraca koji imaju zaista lepe žene pored sebe. A oni nisu toliko lepi, odmah da vam kažem. Dobro su se sakrili. Ali sa druge strane ima i onih koji su isto tako i samouvereni i jaki, ali prosto takvu ženu smatraju da moraju stalno da se takmiče i onda u nekom trenutku to pukne. Kako? U jednom trenutku to pukne. Zašto pukne? Zato što počnu ženu da stvaraju, ne mogu dugo da trpe. Jel može jedna rečenica? Naravno. Mislim, ja samo kažem, ovako otvaram različite mišlje. Ja opet kažem, muškarac koji je svestan sebe. Da li je to istina? Da li oni se kriju ili lažu? Interesantno. Ne znam. Smatram samo da postoje jaki, samouvereni muškarci i žena koja... To je ono malo prošto sam ja rekao, kad počeš da sumnjaš u sebe, ti se gubiš iz igre. Ti prestaješ više. Ja ti misliš da ja sumnjam u sebe? Ne, ne, nisam rekla vama konkretno. Ja sam potpuno, vidi, ja na svu sreću spadam onaj 0,1%. Evo, ja sam ženska osoba koja je ceo život izgledala dobro i trudim se stvarno da izgledam dobro i zaista vodim računa o svemu. Najviše sam volela intelekt kod muškarca i najviše sam volela tu intelektualnu snagu. Kada znam da je jači od mene tu, gde ja želim da budem tu manja od makovog zrna i da budem prava žena, nežna, voljena, da znam da on možda mi pruži zaštitu. E, takav muškarac zadrži lepu ženu, a ne grubijan, probisvet, brza kola, tetovaže. Ja ne ništa protiv tetovaže i brzi kola, ali pričam sad o tome. Jer jedna lepa žena svaki dan je navikla da joj obasipaju komplimentima, šalju poklone, pričaju kako je najlepša. Njoj dosta više toga. Njoj dosta toga. Ona je željna da je neko shvatio da ona je samo žena. Jeste lepa, ali je žena. Željna je tih stvari. Željna je sitnica. A to muškarac koji je svestan sebe i koji sam uveren, odlično zna da prepozna i da poštuje. I da pruži. E, onda nastaje. I još nešto. Odnos između dvoje ljudi. Priča, razgovor, poštovanje. To je to. I takva žena na kraju bude najlepša žena zato što je ovdje sretna. Ali moram da kažeš jedno, to je danas veoma, veoma redko. Nije redko. Pa jeste, kako ti što ćeš, pa jeste redko, veruj ti meni. Pa nije, jesam se skoro, smijem da kažem emisija koja je bila. Ma stajete slobodno. Ko Snežane Dakić smo pričali o tome. Onda smo rekli, ljudi, tražite ih na pogrešnim mestima. Idite do biblioteke, ne znamo što će tamo da ga sretete. Sigurno ga nećete sresti za šankom u 4 ujutru mrtvog pijanog u lokalu. Pa mislim, mi svi izlazimo. Ali pravog muškarca moraš malo drugačije da postoji put do njega. Isto kao i do te žene. Ne sedim ja svaki dan u kafiću i čekam da upoznam frajera. Ja imam stvari koje treba da uradim, da skuvam, da sredim, da odem da radim, da naučim nešto. Njega ćeš upoznati... Pošto ti već, ne treba da upoznaš, ti već ima. Ja sam sretna. Ti si sretna. Ajmo ove što nije sretne. Neće joj njega naći u kafiću. On neće na njega naići. Sudnica. Ja sam mog srela slučajno... Pa eto, vidiš. Pa sad sam rekla, ne traži su u kafiću. Niste me razumeli. Znam i Snežanu Dakiću. Ja vam dobro znamo se. Ako na emisiju upoznavljam. Znam je jako dobro, Snežanu. I nije... Dobro, ja nju ne znam to. Ja je odlično znam. Ali vidi. Samo možeš da nađeš sudnicu. Ako namještaš, nikad nećeš naći. Pa sad sam vam upravo rekla da se takvi ljudi sreću slučajno. Malo ih nema. Da kaže da ne možeš sresti kvalitetnu osobu na trivialnim mestima. Tako. Ali ja moram opet da kažem. Kao čovjek koji radi 19 godina svaki vikend, nisam imao slobodan vikend, 19 godina. Znači pevam kao i ti. A to ne valja. Ne, samo vam nešto kažem. To ne valja što nemaš više slobodno. I od svih tih kafana i svih tih svadbi i kafića i koncerata i ne znam više čega, ja sam isto srodnu dušu upoznao sudbinskim momentom i jako slučajno. Tako da mislim da nije ni do kafića, nije do biblioteke, nego tu ipak postoji neka više... Energy, energy.
Ne, ne, znam. Postoji viša sila. Mislim, ja kad bih vam rekao kako sam upoznao moju suprugu, to je suda priča. E pa me je žao što smo došli do kraja emisije, pa nećemo moći da čujemo, kažem, ali... Moram da, ja cijelo mislim nešto balansiram, Bože. Slažem se i sa Mirnom da ne možeš da na trivialnim mjestima tražiti ružu, ne možeš tražiti među trnjem, ali slažem se i sa doktorom da je sudbina jako bitna. Utiče, Pavle, za kraj emisije iz muškog ugla, šta lepota žene podrazumeva? Rekao sam to na početku. Znamo mislim, li evo sada kada bi sumirali? Okay, evo da rezimiramo. Ona mora da bude mnogo, mnogo lepša iznutra nego spolja, da bi ono njeno lepo spolja došlo do izražaja, da bi nas jednom kompletnošću privukla. Hvala. Neka i Mirna iz ženskog ugla. Intelekt, stav i kočnica. Broj do 10. Vrlo interesantno. Strpljiva žena je... I mudro, da. Mudra i pametna žena i obično najbolje i prolazi. Vama hvala svima što ste danas bili ovdje i što smo razgovarali na ovu temu. Gledaoci, nadam se da ste i vi nešto naučili, pogotovo žene. Dakle, nije bitno i ne moramo da se sada, da kažem, da udaramo prsa o prsa i da se na sve načine trudimo da privučemo tu pažnju. Dovoljno je da radimo na toj unutrašnjosti i da unutra budemo lepi, a to će već doći do izražaja tamo gdje treba. Istina. Vi dalje ostanite uz televiziju Happy, jer sada sledi Telemaster.